Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Da li ste znali da je vaše ustavno pravo da budete pravovremeno istinito obavešteni? Pre nekoliko nedelja u Skupštini Srbije čulo se su reči da su pojedini mediji strani plaćenici, domaći izdajnici. Novinari su na meti ne samo institucija, već i vaninstitucionalnih organizacija. Ko je otvorio sezonu lova na novinare, ko su psi goniči, a ko su njihovi vlasnici? Razgovaramo sa novinarima u studiju KTV televizije. Srđan Škoro, dobroveče. Dobroveče. Teša Tešanović, novinar Balkan Info, dobroveče. Dobroveče. I novinar Balkan magazina Slavoljub Kačarević, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što govorite za emisiju Bez cenzure. Ovo je jedna emisija gde se može reći prava istina. Vi ste ljudi koji se neće ustručavati, pa gospodine Škoro, osjećali se da je počela sezona lova na novinare? Pa ja mislim da ta sezona nikad nije ni prestajala. Da vi na sceni imate ljude koji su i 90-ih iste te stvari govorili, na isti način optuživali novinare, proganjali, ubijali, novinari ostali bez posla, tako da je sa istom tom retorikom se praktično prilazilo, iako je sada, mi smo na pragu 21. godine u novom veku, a praktično se u tom smislu ništa nije promenilo. Naprotiv, postalo je mnogo gore, postalo je mnogo teže da se bilo šta kaže. A sad novinare je ova vlast posebno doživljava kao neprijatelje, jer jedino se još novinari negde nešto bune i jedino su još oni negde u prilici da nešto kažu ili da na nešto ukažu. I sad je i to problem, pogotovo ako se to dešava na televizijama ili na nekim, ajde da kažemo, sajtovima, preko YouTube-a, tako da je u principu to njima problem, jer oni žele da se bukvalno ništa ne čuje i da se ništa što oni rade ne dovodi u sumnju. A kad kažete da su isti ljudi trenutno na vlasti i da koriste isti rečnik prema pojedinim medijima, šta smo onda radili svih ovih godina? Gde su regulatorna tela? Da li se promenio politički ambijent ako se već ljudi i njihove maniri nisu promenili? Pa mi znamo da su demokratske vlasti odgajile ove sve na način na koji su odgajili. Sad se to vratilo kao bumerang. Znači, niko, suština je odgovornost, niko nije odgovarao za ono što je radio i što je činio 90-ih. Došlo je 5. oktobra, došlo je do promjena. Svi ovi ljudi su se negde ušuškali, neko se otkupio bukvalno. Deo njih je izreketiran na ovaj ili onaj način. Te pare nisu išle u budžet, već su išle u privatne džepove. Odatle bogatstvo kod sadašnjih opozicija, ondašnje vlasti. I oni su počeli praktično da sarađuju jedni sa drugima na način kako da zaštite sobstvene interese, a ne kako da ovom narodu i ovoj zemlji bude bolje. I to je sad generalni problem. Naravno, ovo je sve što sad živimo je usavršeno, došlo je do toliko bezočne pljačke i svega. S druge strane, niko više nema veru da se može bilo šta promeniti, jer onda u vreme Slobodana Miloševića vi ste računali staće jednom ratovi, staće jednom inflacija, staće jednom sve te muke, na kraju se to završilo sa sve bombardovanjem i čudima od najjačih zemalja sveta, ali nekako kažete i to će proći pa će se završiti. Sada ljudi koji žive, oni gledaju ovo, posmatraju, ne veruju da ovo može da proći. Jer je ovo toliko uzelo maha i do te mere je preuzelo sve. Znači, razorene su kompletno institucije, o svemu odlučuje praktično jedan čovek i s jedne strane vi u pandemiji korone imate pandemiju nasilja koju generiše taj čovek i njegova partija, i s druge strane imate paralelnu pandemiju ćutanja kod većine naroda koja je jednostavno kao da ne živi ovde i kao da ovaj život nije jedan život koji imamo i misle da to tako može da prođe. Tešo, novinari u svetu su lovci, nisu lovina. Zašto je u Srbiji drugačije? Pa mi trenutno imamo jedan režim koji ne trpi kritike i to je veliki, veliki problem. Ne kažem da su novinari u svetu cvečke, međutim problem je što kod nas zbog kolonijalnog sistema eksploatacije koje je okupator uspostavio, mi imamo sistem da i novinari koji su za vlast i novinari koji su za opoziciju rade u istom cilju. A to je da se zadrži trenutno status Srbije kao kolonije i trenutno njima odgovara da Aleksandar Vučić bude kolonijalni upravnik. Zašto? Jer se Aleksandar Vučić pokazao kao
jedan od najservilnijih i najposlušnijih poslušnika Zapada do sada na čelu Srbije, koji je spreman da isporuči neke stvari koje drugi nisu spremni. Evo, posjećiš u gledalce da je pre neki dan, pre nekih nedelju dana, dve od emitovanja ove emisije, elektrodistribucija na teritoriji Kosova i Metohije utopljena u kosovski sistem, to jest u srpskim sredinama, utopljena u kosovski sistem elektrodistribucije, što je bila jedna vest koja je prošla totalno nezapaženo, osim par intelektualaca i nekih opozicionih lidera, niko o tome nije govorio. To je tema bila koja je bila nezanimljiva ni za medije koje kontroliše vlast, ni za medije koje kontroliše Zapad, i upravo zbog takvih stvari mi nemamo slobodno novinarstvo. I to je glavni problem. Naime, Vučić će biti kritikovan od strane određenih prozapadnih medijima, ali samo po onim pitanjima koji suštinski ne prave razliku. A po pitanjima kao što je to pitanje elektrodistribucije, mi tu imamo jedinstvo prozapadnih medija kao što su Danas, N1, i jedinstvo provladinih medija kao što su Pink i Informer, jer jednostavno to je interes Zapada, to odgovara vlastima, to odgovara Zapadu i niko to neće dovoditi u pitanje. I ja samim time mislim da objektivno novinarstvo kao takvo, sa, naravno, čast izuzetcima, u Srbiji danas ne postoji. Delite li mišljenje sa kolegama, gospodine Kačarević? Pa prilično, ne baš. Nismo mi neki istomišljenici, ali moglo bi se reći da što se tiče sezone lova na novinare, to jeste ovako zgodno i razgovetno, ali slažem se da uvek postoji, ukoliko je novinarstvo agilnije, revnosnije, utoliko je veći otpor vlasti i naravno kontraudari iz vlasti. I to je nešto što je stalno stanje, ja mislim da to nije ni loše za krajnji rezultat. Ali nešto drugo hoću da kažem na tu temu. Mislim da su danas u medijima, pa naravno i među novinarima, preovladale vrlo jake reči i prosto se komunicira na jedan brutalan način, da ne kažem primitivan, koji onda izaziva i takve odgovore. I vrlo teško možda dođemo do neke teme ili nekakvog, ne daj Bože, dijaloga u kome ljudi zvuče razumno, koriste argumente, biraju reči, štede protivnika u razmišljanju, jel? Ne, nego to se vrlo brzo pretvori u neke izlive mržnje koji su na izvestan način zastrašujući i patološki, a ne koriste ničemu. Tu mislim da pre svega je krivica vlasti koja stalno radi na produbljivanju podela u zemlji i očigledno u tome na izvestan način ima i strategiju kako razdvojiti građane Srbije na ovakve i onakve, za i protiv, lepe i ružne, šta ti ja znam već. Njihova mašta očigledno tu dosta bujna i izazivanje podela prenosi se na medije i na medijsku scenu. Onda to čujemo i u Skupštini, kao i u tabloidima. Tu više nema nikakve razlike koje će reći da se upotrebi, šta će jedni drugom da sruče na glavu. Što je naravno jadno kao slika o nama, a s druge strane apsolutno beskorisno sa stanovišta javnog mnjenja, spoznaje bilo čega, sa stanovišta bilo kakve, da kažemo, razumne politike i dijaloga. U toj priči i novinari imaju svoju ulogu koja nije mala, bez obzira da li navijaju za vlast ili ne. I danas se može reći da je taj srozani kriterijum izražavanja u medijima skoro identičan, bez obzira koju politiku, odnosno za i protiv, taj medij zastupa. Dakle, mi ne možemo da nađemo ni jedan medij u kome ćemo naći razumne i birane pojmove i stavove i gde ćemo tačno znati o čemu je reč, šta nam se nudi. Ja? I to je nešto što je tako jedna masovna pojava koja, nažalost, upropašćuje i bilo kakav autoritet tih medija i političara, a s druge strane urniše i poslednje tragove poverenja bez koga ni jedna zajednica ne može da opstane. Znači, ako mi ne možemo da verujemo ni novinama, ni televiziji, ni internetu, ni strankama, ni skupštinskim poslanicima, ni vladi, kako ćemo mi da radimo i da opstajemo kao država, recimo? Vrlo teško ili nikako. Traljavo. Čini mi se da svi izbjegavaju u tome da vide sopstvenu krivicu i ulogu.
Niko neće da kaže, čekaj ljudi, ako su nas napali, pljuvački, mi ćemo odgovoriti razum. Mi ćemo se braniti argumentima, mi ćemo ponuditi prihvatljiva objašnjenja, a ne... A to funkcioniš? Može li se ono, ko što je ja u američkoj kampanji, ako oni spuštaju lestvicu, mi da podižemo? Ja nisam vidio da je neko pokušao. A ako bismo našli neki primjer, pa da pričamo o tome, jel? Evo, ovaj pokušao da bude pristojan, pa nije to prošlo nikako. Ovaj, meni se čini da ima tu mnogo dubljih razloga što je tako. Prvo, ljudi koji se danas bave javnim poslovima, uključujući i novinare, daleko su od toga da ispunjavaju neke osnovne kriterijume. Obrazovanja, vaspitanja, rečitosti, umešnosti, razmišljenja, iskazivanja svojih misli ako postoje i tako dalje. To se sve svodi na papagajski neki odnos prema životu, bez obzira da je reč o narodnom poslaniku ili o uredniku medija. I žalosno je koliko oni svi ponavljaju iste stavove grupe koje pripadaju, da ne kažem plemenu ili nešto ružnije. I ti tu ne možeš da vidiš ljude koji misle nešto, koji su u stanju da iskažu svoj stav. Verovatno se to ne plaća, to nije kurentno, verovatno se ne prihvata. Sigurno postoje takvi ljudi u velikom broju, ali nemaju pristup javnoj komunikaciji. Toga smo svi svedoci. Možemo da porazgovaramo o podeljenosti društva koja se onda reflektuje na podeljenost u medijima. Dakle, koliko je politička scena podeljena, ne govorim samo o formalnim partijskim podeljenostima, već je samo društvo podeljeno, da su i mediji onda jasno izdefinisani sa jasnim ideološkim predznakom ko je za vlast, ko je za opoziciju i da taj jaz je gotovo nepremostiv. Pa ja ne vidim da su mediji podeljeni tako. Znači, ne vidim ja neke medije koji su kao za opoziciju. Naprotiv. Ali ja mislim da ovi koje smatraju da su opozicioni, oni se kao trude da budu objektivni. Pa onda u toj objektivnosti više strada opozicija. Tako da ja ne vidim, ranije bilo u onom vremenu koje sam sad spominjao, 90-ih vi ste imali i stvarno i bukvalno opozicione medije. Vi sada nemate zvanično ni jedan opozicioni medij. Da kažete tako, kao što je bila neka demokratija, pa ne znam ja šta, pa ti sad znaš tu šta možeš da pročitaš. Nego imaš ljude kojima je određeno ili neko misli ili neko servirao priču da su oni kao opozicioni, kao sad što je Teša pominjao, N1 danas, ali ja ne vidim, tamo prolaze ljudi koji uopšte ne razmišljaju opozicijono, znači čak i objavljuju i komentare i tako dalje. Tako da nema te podele. Ja mislim da je društvo potpuno drugačije podeljeno, da je podeljeno na one koji slede i one koji misle svojom glavom. Ti koji misle svojom glavom su potpuno isključeni iz bilo kakvog procesa odlučivanja, oni su potpuno nepotrebni i oni imaju status jednostavno neke nepriznate manjine, ajde da tako kažem. A ovi svi koji slede, bilo to da slede taj kurs, nazovi opozicije, ili još gore ovaj od vlasti, oni su nekako deo tih nekih igara koje se odvijaju, a koje mi zovemo nekim, ajde, nekim društvom ili životom. I tu jeste problem i onda su tu te podele idu tako da vi jednostavno ne možete, ovo što je Kačarević govorio, vi ne možete da čujete ozbiljnu raspravu ni o jednom problemu. Zato što nema sagovornika za tu raspravu. Da bi vi imali ozbiljnu raspravu, vi morate da imate ozbiljnu emisiju, recimo, primjer, pa onda u toj ozbiljnoj emisiji da imate ozbiljne ljude koji se u to razumeju šta pričaju, da bi mogli da diskutujemo, da bi mogli da pomerimo. Pa onda morate da imate i javnost koja će, slušajući to sve, da reaguje, pa eventualno da pokrene nešto, pa da se tako stvari neke izmene ili nešto da se dotere. Vi nemate, taj život je potpuno zamro, vi imate taj takozvani jednopartijski parlament gde se pričaju raznorazne gluposti, oni jednostavno, kako vam kažem, vi uopšte ne morate da ga imate, znači on ne treba nikome. Takav kakav jeste, ne treba. To vam je ključna institucija za kontrolu svega. Odatle, to što tamo se govori, tamo gde se odlučuje, to treba da bude lepeza prema dalje. Kad vi imate to, onda je sve jasno kako će drugi ljudi da se ponašaju. I većina gleda da sledi neke instrukcije, da, ono, znaš, glavu isturenu sablja seče, što bi ja bolje da povijenu imam glavu, da prođem, da se provučem, vidjet ćemo, može da bude uvek gore, nije ovo najstrašnije što može da nas nađe,
pamte neki druga vremena i tako dalje, i sve je napravljeno tako da ti zaista nemaš utisak da kad pročitaš bilo koji tekst, znači to sad neke priče, pogledaj, samo eto pričamo o tom istraživačkom novinarstvu, ono se skroz pomerilo na portale, na neke sajtove. To su nekad radile Večernje novosti i Politika, serije članaka, nepravde ljudske, sudske, tako su oni gradili svoje tiraže i popularnost kod tog naroda. Sad toga ne, ovi su to napustili, to je prešlo u ruke portala gde su ljudi određeni više entuzijazmom i bez konkurencije na tržištu se za njih čulo. Inače, znamo događaj posle 5. oktobra kad se otvorio malo RTS, ove sve stanice više uopšte nisu morale da postoje. Govorim pre svega na B92 i tako dalje. Jednostavno izgubio onu funkciju koju je imao pre toga. Tako da u tom smislu ja ne vidim tu podelu u medijima, ali vidim u narodu gde se jednostavno, eto, to tako deli. Na one koji misle svojom glavom, oni su isključeni, i na one koji slede instrukcije. Teša, vidite li vi podelu i kako biste podelili, po kom kriterijumu je do te podele došlo? Ovako, suština je izvor finansiranja. Imate medije kojima je glavni izvor finansiranja vezan za firme koje su državna preduzeća ili budžet Republike Srbije, imate medije koji u principu žive od donacija određenih međunarodnih organizacija. I samim time onaj koji vam daje pare vam određuje narativ. Narativ, ta dva tipa medije u Srbiji se razlikuje. Ovi koji recimo pripadaju ovoj prvoj grupi koji su vezani za budžet, skloni su pravdanju vlasti, skloni su većičanju vlasti, dok za ove druge vlast tvrdi da su kritični prema vlastima. Ja se tu slažem prema kolegi, da, sa kolegom Škorom, da, ali time što postoji time što možemo da klasifikujemo naše medije u dve grupacije, ne možemo iz tog podatka da izvlačimo zaključak da ovde mi imamo nekakav medijski pluralizam. Medijski pluralizam ne postoji. To što je jedan deo medija vidno objektivniji od drugog tipa medija, ne znači da mi tu zaista imamo pluralizam mišljenja, jer što se tiče suštinskih pitanja, ti mediji se ne razlikuju. Oni nisu spremni da ispituju vladajući narativ, nisu spremni da suštinski napadnu vlast. I veliki je problem, pominjao je kolega, istraživačko novinarstvo. Nekada su se istraživačkim novinarstvom bavili novinari, to je bilo sjajno. Ali danas se više ne bave novinari time, danas imate specijalizovane nevladine organizacije koje dobijaju finansiranje od određenih američkih, to jest američkih vladinih tela, kao što su NED, National Endowment for Democracy, kao što je Freedom House, i oni samim time su tu uslovljeni. Oni ne mogu da napadnu korupciju ako je korupcija direktno vezana sa interesima Zapada. Ali šta oni mogu da urade? Oni mogu partikularno da otvore određene afere što se tiče određenih ministara, čisto da bi postojao mehanizam pritisaka na vlasti, da bi se vlasti poslala poruka da nisu nedodirljivi, da postoje fioke za njih i da samim time moraju da ostanu u okviru sadašnje politike, da ne smeju preterano da vrdaju, jer uvek može... Jel tada neki... onda izigravaju medije i postaju politički instrument ili čine uslugu našem društvu? Da se makar i o nečemu nešto sazna? Mislim da je jedno i drugo tačno. Mislim da, da su pre svega instrument Zapada i njegovog delovanja u novim prostorima, ali mislim da u ovakvoj medijskoj bedi koju imamo, dobro je da i takav N1 i takav Danas postoje, jer u slučaju da ih nema ne bismo imali apsolutno nikakvu razliku, čak ni taj privid pluralizma, mada to bi možda čak bilo bolje, jer onda bismo bili na čistu da živimo u nekoj vrsti meke diktature. Ali suština koja danas postoji, suština tih medija nije da sruše Vučića, niti je ikad bila suština da sruše Vučića, suština je da kontrolišu diskurs, jer u čemu je reč? Vi ako držite Zapad finansiranjem određenih medija u Srbiji, vrši kontrolu diskursa, vrši kontrolu tema kojima će se opozicija baviti, na koji način će se opozicija baviti, i s obzirom da vlast i opozicija u Srbiji funkcionišu po principu akcije i reakcije, vi uslovljavajući teme kojima se opozicija bavi, uslovljavate automatski i šta će vlast govoriti kao odgovor ka tome. Šta to u prevodu znači? U prevodu znači da će se vlast pritiskati sa tog liberalnog stanovišta, da nisu dovoljno učinili za LGBT populaciju, da ne znam, ne bore se za ova i za ona pitanja,
da ne bi eto ih pritisnuo neko sa desna što se tiče pitanja migranata, što se tiče pitanja Kosova. I to u principu nama kao srpskom narodu ne odgovara, jer to samo pomera taj overtovano prozor sve više i više u korist okupacije Srbije od strane Zapada. Renko Čarović, šta vi mislite, postoje li ta razlika između režimskih i opozicionih medija ili je to prevaziđeno da su mediji postali instrument nekih zakulisnih, moćnih institucija nego što su političke, oficijalne institucije? Pa da, pre bih rekao da podela na režimske i opozicione jednostavna, možda i zastarela, jer suština u medijima nije takva, a ni u našoj zajednici. Dakle, mi nemamo nekakvu opoziciju koju bi se držali osim ako smo protiv vlasti. Znači, protiv vlasti u svakom slučaju i po svaku cenu uopšte nije važna tema. To nije opozicioni stav, to je protivnički stav i to je u medijima na neki način otprilike tako. Dopada mi se ideja da tu postoji jak uticaj stranog faktora koji na neki način nameće teme i određuje domete tih tema. To je činjenica isto tako i za ove koji su navodno režimski mediji. Oni biraju afere i glume nekakva otkrića koja su takođe sasvim oktroisana. To je sve vođeno, tu nema nikakvog individualnog ili redakcijskog doprinosa i o tome više ne moramo i da se raspravljamo. Znači, ono što danas predstavljaju mediji, to je pre svega privid. Oni pokušavaju da izvedu jednu predstavu o postojanju medija koji imaju različite informacije, vesti, pa možda i stavove, ali onaj koji jole pažljivo gleda te medije vidjet će da je to sve, da kažemo, jedna režirana, odigrana igra. Tu nikakve slučajnosti nema, nikakvih pravih otkrića nema, koja ne dolaze iz nekih drugih izbora, na primer, specijalizovanih agencija ili još ozbiljnijih izbora istraživanja, koji su u stanju danas da organizuju aferu i u SAD-u, i u Francuskoj, i u Srbiji, i tako dalje, koja se onda plasira kroz medije. Dakle, mi smo tu na izvestan način, barem ja, sasvim načisto, da naši mediji ne predstavljaju više nikakav izraz javnog mnjenja, niti sredstvo za formiranje javnog mnjenja, već jedno sredstvo za neku vrstu socijalnog inženjeringa, odnosno savremeno upravljanje zajednicom, upravo kao što reče Mladen Tešanović, za proizvodnju i nametanje i limitiranje javnog diskursa. Dakle, sve što se događa na javnoj sceni podleže nekoj prethodnoj pripremi i režiji. Naravno, to što govorim odnosi se na dominantne medije. Ja apsolutno verujem da emisija u kojoj mi sad učestvujemo ne pripada takvom, kako bi se reklo, ne spada u te proizvode medijske, ali to ne menja situaciju na našoj sceni. Ono što se događa sa vodećim medijima, i to bez obzira koje tehnici pripade, štampani mediji, ne znam, elektronski, ovakvi, onakvi, jeste pod izuzetnom kontrolom centara moći koji ne dopuštaju da se tu niti iskaže javno mišljenje, a kamoli da dođe do nekog artikulisanja, do neke duge borbe mišljenja, do kristalisanja najboljih stavova. Za to prosto nema prilike i to u ostalom vidi svako. Ne moram nikog da uveravam, nadam se u to. Znači, problem sa medijima je što su oni ispreženjeni od svoje suštine. Ali to jeste moderno doba. Mi imamo danas Narodnu skupštinu, koja nema ništa od Narodne skupštine. To je jedan skup nekih prezrenih ljudi koji ni sami sebe ne cene, a kamoli da ih javnost uvažava, čija reč ne vredi apsolutno ništa, koji služe za zabavu najniže vrste, kao reality show ili sadržaj u tabloidnim novinama. Dakle, nije problem samo sa medijima. Mi imamo jednu tranziciju koja je daleko odmakla, sa kojom ne znamo šta ćemo. Dakle, mi smo jedno društvo u kome je taj privid demokratičnosti, uređenosti, institucionalne podele postojao u mnogo zrelijem i ozbiljnijem vidu, bez obzira koliko nam se dopada i koliko je to funkcionisalo po nekoj želji naših ideala. Ali ispada da smo došli u nešto što je totalni privid. Niti se u Skupštini donose odluke, niti se u medijima vidi šta narod misli. A svejedno, i jedni i drugi galame.
I to ga lame više nego ikada. I odigravaju tu neku svoju ulogu, a očigledno su stavljeni u službu savremenog upravljanja zajednicom, neki bi rekli zaluđivanja naroda, i ja sam siguran da za to možemo sad da nabravimo pregrš dokaza. Teško samo da se vratimo, rekao si da neko kalkuliše sa društvenim narativom. I uzeli ste kao primer N1 danas, da. Takođe i nevladine organizacije. Kako smo došli do toga da i ova druga strana isto može, ima istu moć da preko medija sa nacionalnom frekvencijom nameće društveni narativ, na primjer ta vest o predaji elektroprivrede kosovskim institucijama, dakle nema emisije na RTS-u, nema specijalnih ono, break news na Pinku i tako dalje, dok, na primjer, imamo direktno uključenje predsjednika kad otvara bolnicu, kad posećuje neku fabriku, kad obilazi Beograd na vodi i tako dalje. Dakle, jedna i druga strana plasiraju politički lukrativne informacije ciljano biračkom telu. Jeste i zabluda je da to odgovara opoziciji. Jer da odgovara opoziciji ne bismo imali opoziciju ovakvu koju jeste sa ovakvim procentima. Jedni plasiraju narativ koji njima odgovara, to je da Srbija napreduje, da smo mi neki ekonomski tigar na Balkanu, da je sve odlično, da prosperiramo pod Vučićem. Drugi se parcijalno bave nekim marginalnim pitanjima, ta marginalna pitanja uždižu na nivo suštinskih pitanja i to takođe isto ne odgovara opoziciji zato što ne možete vi dobiti nikakve izbore na osnovu pitanja kojima se N1 bavi, jer N1 je projektovano da se bavi marginalnim pitanjima, da marginalna pitanja diže na pijedestal velikih, upravo zato da vlast ne bi bila načeta, a s druge strane da bi Zapad imao neki kakvu takvu polugu pritiska na samog Vučića. Tako da mi živimo u vrlo, vrlo lošim okolnostima, okolnosti za opoziciju su jako loše. Problem generalno medijske scene u Srbiji je nastao između ostalo kada su uništeni lokalni mediji, takozvanim povlačenjem države iz medija. Evo ova televizija KTV Zrenjanin je jedna možda od retkih, ako ne jedina lokalna televizija koja je opstala, ali ako se sećamo recimo doba Slobodana Miloševića, tada koliko god Slobodan Milošević kontrolisao neke od glavnih dnevnih listova, opozicija imala sve moguće lokalne medije, mogla je da ide od sela do sela, od grada do grada, i tu je mogla koliko toliko da se čuje druga strana. Vi danas od povlačenja države iz medija to nemate. I kao što sam pomenuo na početku, mediji pre svega zavisi od finansiranja. A u ovakvoj situaciji, kada Vučić kontroliše celu privredu Srbije, vi ne možete da dobijete od domaćih privrednika nikakvo finansiranje. Nerazumno je očekivati da sad neki tajku, neki Beko Mišković da finansira opozicioni medij, jer to nije dobro za njegovo poslovanje. Znači, jedina sledeća instanca gde vi možete da dobijete finansiranje je Zapad, a Zapad samo finansiranje uslovljava temama, uslovljava tipom diskursa i mi smo tu vraćamo na početnu tačku. Ako ne možemo da definišemo, na primjer, N1 i Danas kao opozicione medije, zašto ih vlast stalno markira da su to opozicioni mediji, mediji sa američkim kapitalom vezano za N1? Da li i vlast to namerno čini da bi skrenula pažnju sa glavnih tema? Pa naravno, znate, uvek to je staro u svim tim režimima, postojanje neprijatelja skuplja ove koji su kao navodno ugroženi. Onda stalno mora da proizvodite neprijatelje, stalno ih neko ugrožava, stalno neko radi na njihovom rušenju, samo što nisu, pogledajte atentati, setite se pre par godina, Vučić je svakog vikenda išao na poligraf. Šta god izgovori, idemo na poligraf, pa onda on išao vikendom u 29. novembar, gde se sam sebe ispitivao, pa je kao to prošao, pa su to nama tako saopštavali i tako dalje. Sve opet vezano. Vi imate zaista taj jedan reality pristup svemu. Mi smo napravili državu gde su likovi, gde su poslanici, gde su ministri potpuno odabrani po izgledu, načinu razmišljanja, pameti, obrazovanju, kao i ovi likovi koji sede po nekim zadrugama, farmama, parovima i tako dalje. I vi sad imate, čak imate da se i u parovima neko tim pobuni. Pa čak tamo neko razvali vrata, pa neće više da budu ni u reality programu. Pa onda to niko ne izveštava, jer je opasnost da to ne bi preraslo u ne znam ja šta i tako dalje. Tako da, strašno je kad vi nemate ključne informacije. Vi ste počeli ovu emisiju sa tim, a to je taj zakon. Znači, vi ste po zakonu, znači pogotovo mediji, svi mediji, a ovi sa nacionalnom frekvencijom ste dužni
da date istinitu informaciju građanima, a posebno RTS koga svi plaćamo. I to su zakoni usklađeni sa evropskim, kojima mi težimo da postanemo jednog dana članovi Evropske unije. Znači, vi kršite svaki dan taj zakon, jer vi nemate informaciju. Znači, vi nemate informaciju da je ceo energetski sistem Kosova predat. Ne samo što je predat Kosovu, on je predat Albaniji praktično. Jer će Albanija sada rukovoditi tom. I to 90% svih njih prećuti. A zašto nema, rekao sam, zašto nema emisije gde će doći ministarka energetike, gde će doći stručnjaci, gde će doći neki Srbin sa Kosova da kaže šta to znači za njihovu zajednicu? Pa neće, evo, malo pre, zato što nisu zainteresovani. Vi kad nemate javno, nemate pritisak, ko je zainteresovan? Niko ne čuje šta se desilo. Možda bi javnost da to čuje u pet emisija, rekla, čekaj, kako ti to daješ? Ali onda bi se tako postavilo pitanje i za sudstvo, i za policiju, i za sve prerogative vlasti koje Vučić već predao. To je svesno prikrivanje. Albancima sa Kosova. I to je sve vreme prošlo i nikad ništa. A onda ste vi imali ono 5-0 za nas, mi vodimo, on spava na podu, muči se, jure ga, ne znam ja šta, mi smo sve postigli, ali suštinski vi imate stalno tu predaju i otpisivanje. I to odgovara interesima ovima spolja, koji su pomažu sve vreme da se ovde radi šta se radi, jer pazite, ovo niko normalno ne bi dozvolio. Niko ne bi dozvolio onako nameštene i lažne izbore, jer takvi se izbori ne dešavaju u njihovim zemljama. Znači, oni to prvi ne bi dozvolili. Kako onda dozvoliš ovde i kažeš, dobro, pa to je u redu, nema veze. I opet će biti pritisak da ponovo opozicija izađe i da bude fikus u celoj ovoj igrari, ako se umeđu vremenu ti interesi nešto ne promene ili procene da bi trebalo raditi nešto drugo. Tako da u tom smislu, a ovamo s unutrašnje strane imate potpuno ljude anemične, potpuno kao da su pod anestezijom, kao da, kažem, kao da žive u nekoj drugoj državi, a da ovo sve što se dešava oko njih se ne tiče. Prvo, evo, uzmete od toga, znači mi udišemo najzagađeniji vazduh na svetu. Mi sad sedimo u studiju u gradu gde voda ne može da se pije godina. Gde se niko ne buni, znači ne bune se stanovnici, ne znači da vas truje vode, pa sad umeđu vremenu napravili fabriku guma gde će još više da vas truje. Niko ništa. Ono dvoje momaka iz Fantoma su štrajkovali glađu, niko im se nije priključio zbog toga. Valjda je prirodno da ljudi, ako te neko truje, da ti kaže, čak i bre, neću da me truješ. Da se pove, e toga nema. I onda kad toga nema, onda mi sve imamo ovo, sve što imamo, onda se njima može i te se granice pomeraju, a teme jednostavno, za medije ne postoji čovek, ne postoji situacija, jer tema Kosova i Metohije za 90, ni za koga, nažalost, nije tema, osim za neke istaknute pojedince, da neko kaže, čekaj bre, kako vi to možete da radite? Zato što je sve postala ta neka politika, nema veze. Vi imate sad, možemo da načnemo i tu temu, ovu Igmansku inicijativu. Koji je skandal, da vi imate ljude, intelektualce ili ljude, nije bitno, i novinar iz Beograda koji traže da se promeni ustav tuđe zemlje, da bi se ukinula Republika Srpska odavde. Tamo ima i nekih ljudi koji su kao opozicioni protiv ove vlasti. A žive u zemlji gde se krši ustav svaki dan. I to im ne smeta. Ako je u Crnoj Gori u pitanju gde se krši ustav, onda kažu ne možemo mi da se mešamo, to je tuđa zemlja. Kako mi da se mešamo što se krše prava tamo u Srbiji? Ali ovde da se rasturi Dejton, da kaže da je Dejtonski sporazum previše kompromisa napravio prema Srbima. I to ide odavde. I onda šta vi da očekujete ovih spolja? A to, kad vidite, iza toga idu pare, nevladine organizacije, projekti, kombinacije i tako dalje, i onda ste vi u ozbiljnom problemu. I sad zamislite, kad vas onda oni nateraju da sa tim ljudima pravite neki kompromis ili zajedničku listu na izlazak na izbore. I onda, naravno, za njih neće niko da glasa. Pričat ćemo i o tome. Idemo na reklame, a onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Nastavljamo emisiju Bez cenzure, razgovaramo o novinarima i o medijima u Srbiji. Gospodine Kačareviću, gde su svemu ovome, u celoj ovoj priči, novinarska udruženja? I tu se vidi podela jasna na one koje su proopozicioni, ako tako mogu da kažem, iz onih 90-ih godina i oni koji su ostali u UNS-u. Jednostavno, ta podela je tolika da čak ni incidenti koji bi trebalo da taj esnaf pomire, to ne uspevaju. Zbog čega je to tako?
Prvo, ta podela između udruženja izgleda da je sve manja. Mislim da pobeđuje ta neka globalističko-liberalna ideologija i među njima. Gledam po kadrovima tamo koji dolaze na neke kao važne upravljačke dužnosti ili po nagradama kome ih dele i tako dalje. Tu je sve manje razlika. Što meni izgleda prirodno, jel? Zašto? Zato što je sa celom tom pričom novinarskom situacija takva da jednostavno ljudi koji gaje nekakve ideale i bave se novinarstvom bi trebalo da budu prototip novinara. Znači da imaju neka jaka uverenja koja su opšte prihvaćena, nisu skrivena. Ja kao javno radim, navijam za Zvezdu, a radim za Partizan i takve gluposti. Dakle, to bi trebalo da budu idealisti i ljudi sa jakim uverenjima koji su spremni da se za to bore i da na tome istraju. To danas izgleda kao obična glupost. Danas je to neprihvatljivo i u porodici, i na ulici, i na poslu. Prosto idealizam te vrste nestaje. Preovladava jedan mentalitet prilagođavanja prilikama. Što bi rekli Ameri, prihvatanja realnosti. I u tom prihvatanju realnosti onda ima smisla smanjivati i te neke zaoštrene stavove prema drugima i na kraju krajeva ići na neku pomirljivu logiku koja nudi onda slične postupke, slične odluke. Ima smisla da novinarske udruženja budu različite. Potpuno ima rezona da se ljudi dele na recimo konformiste i buntovnike, na pametne i glupe, na ovakve i onakve. Pa što ne bi imali bar dva udruženja koja se bitno razlikuju po svemu i svačemu. Ali ovde su optužbe jako duboke. Optužuju se da su jedni 90-ih podržavali Miloševićev režim, ratnu njegovu politiku. Ali ti koji su podržavali režim ili ga nisu podržavali 90-ih, skoro niko više nije živ. Ovi koji su sad tamo, tad su vukli šerpice po ulici ili su bili tu negde. Mislim da podele te vrste i optužbe te vrste nemaju nikakav značaj. Osim da se drži svađa u kondiciji, da se podgreva nekakav sukob. Inače, ta vodeća udruženja su oba sad u istoj zgradi, Bogu hvala. Svak može da ispoveda svoju politiku pod istim uslovima i da privlači članstvo. I što se udruženja tiče, nek se svađaju. Meni to nije interesantno koliko je zanimljiva uloga uopšte tog, recimo, stručnog udruženja u na primjer, donošenju zakona, u presuđivanju o bitnim stvarima, kad su mediji u pitanju, medijske strategije, izjašnjavanje o važnim slučajima, kao što je, ne znam, slučaj ovog ili onog novinara koji je ugrožen u život ili izgubio posao. U takvim prilikama i ova udruženja čini mi se da više idu kao onome što je danas moderno. Oni razvijaju veštine kako da nastupe u takvim prilikama, da ne ispadne da ćute. I kako da izdaju saopštenje tipa neke podrške ili osude koje neće nikom da škodi, ali neće nikom ni da koristi. Znači, sve to ide ka jednoj prirodnoj pojavi danas u medijima i u našoj javnosti da se glumi postojanje i društveni značaj. Ali da se ta uloga niti se bori za nju, niti je izvršavaju. Kakvi su rezultati na koje mi možemo danas da, na primjer, pozovemo da nam podnesu nekakve izveštaje o rezultatima novinarske udruženje. Čemu imaju rezultate? U pisanju svađalačkih saopštenja. I u dodeli bezbrojnih nagrada koje više niko ne poštuje. Ili vrlo malo poštuje. Žalosno, ali je tako. Ja sam u tim udruženjima, skoro svim koje postoje, bio u nekim periodima zanosa aktivan, pa znam iznutra dosta tome i mislim da to jednostavno propalo kao što su i mediji propali. Odnosno, postoji, radi, ali ne izvršava nikakvu značajnu ulogu za društvo, za profesiju, za medije uopšte. Dakle, kao i ostale institucije u Srbiji, forma je ostala, sadržaj je nestao. Tako je. Kome to odgovara? Ipak su novinarske udruženja, bi trebalo da budu jedan bedem između vlasti i novinara i jedna vrsta sigurnosne mreže za svakog novinara koji želi da se bavi aktuelnim društvenim temama. Pa ne, mi ako pričamo o medijskom mraku, onda ne možemo očekivati da udruženja budu svetlost. Jer da su ona svetlost i da rade kako treba, onda ne bi bilo ni medijskog mraka. Hoću vam kažem, znači, tamo sede isto tako ljudi, isto je to sve
kako se oburdalo novinarstvo u Srbiji s godinama i kako postaje sve gore u izboru, u kvalitetu, tako se oburdavaju i ta udruženja novinara. I ona u skladu sa tim i u skladu sa situacijom što donose neke mere, neke zaključke ili neka saopštenja, ali tu nema nikakve zaista, nikakve svrhe, niti bilo kakvog utice, niti zakon obavezuje bilo koji medij da objavi neko saopštenje od udruženja bilo kog o bilo čemu. Mislim, hoću da kažem, potpuno je, udruženja bi ta, znači ako je esnafsko udruženje, ono mora da bude profesionalno, ali kad bude, da bi bilo profesionalno, ti moraš da imaš na sceni profesionalne novinare. Nažalost, u novinarstvu su ljudi koji su zalutali tu, koji jednostavno nemaju kvalifikacije nikakve da bi bili novinari, pre svega. I to je većina. Mi smo sad imali nedavno ovaj slučaj sa Goranom Vesićem, gde je odgovarao novinarima Feral Tribuna, gde je Pink televizija i još neki mediji stavili kako je Vesić odbrusio Miljenku Smoje, čovjeku koji je četvrt veka preminuo. I to ide po svim mrežama potpuno normalno. Znači, niko nije tamo, to je prođe neki urednik, je prođe neki, neko to vidi, kaže, čekajte ljudi, šta ovo pišete, kakvi su gluposti. Znači, toga nema. A sad kad smo već kod Smoja, sad to mi se vratilo, znači ja kad sam počinio, znači vi kao klinac, kao mlad momak, kad počinjete, vi ste imali nekad omladinske časopise, pa ste objavljivali, pa ste tu pekli neki zanat, pa ste posle prelazili na ozbiljnije novine, pa se tačno vidi ko je zašta, pa su bili neki, kakvi takvi urednici, ljudi sa nekim iskustvom koji te negde usmere, ukažu ti ovo ili ono. E recimo taj Miljenko Smoja konkretno, koji je bio novinar i pisac je, najbolju definiciju za ovo što se s nama dešava, rekao 80. godina, da novinarstvo ipak nije zajebancija, da bi se svako bavio time. E, i ovde je to problem. Znači, ovde je jednostavno novinarstvo postalo, kao i sve struke što su, evo, bolje čak i ti znaš, i ti si lekar, jednostavno je sve devastirano, sve je izgubilo na značaju. Znači, oni najbolji su skrajnuti, a oni najposlušniji kao nešto rade, petljaju ono, i onda se ta čitava piramida urušava. S takvima se naravno lakše vlada, uz pomoć takvih se gubi nacija, država, teritorija, sve. Tako je u vojsci, tako je u policiji, tako je u novinarstvu, tako je svuda. I u tom smislu očekivati bilo šta od udruženja, čiji bi bio prevashodni zadatak, upravo to je besmisleno, jer jednostavno oni gledaju kako će i oni da prežive od sredstava koje dobijaju, da li izdavanjem prostora, članarina, jurnjave na članstvo, da skupe ovo ono, da nekako prebrinu tu godinu. A naravno, sve im opet zavisi od nekih vlasti ili od nekih projekata za koje konkurišu, a neko s kim, ako si dobar, će im odobriti to ili neće im odobriti. Teško da li ste član nekog udruženja? Ne, čak ni ne znam ništa o tim udruženjima. Ja verujem da je sve što su gospodin Kačarević i gospodin Škoro rekli u principu tačno, ali ja ne znam ništa ni o toj temi, niti znam ništa o ovim udruženjima, tako da bi to pitanje preskočio, jer samo bih te pitao, zbog čega? Pa dobro, ja radim na YouTube-u, nemam ja potrebe sad nešto se učlanim negde, ali smatram da bi trebala da postoje te udruženja, sad veliki je tu problem što su tu ljudi podeljeni, definitivno. A kada smo govorili da je medijski mrak, da udruženja ne mogu da budu svetlost, da li je internet mogućnost da bude jedan malo svetlo u medijskom mraku, postoji li tu cenzura, radite na alternativnom mediju, na svom YouTube kanalu? Internet može da bude svetlost, može da bude veliko zaglupljivanje, zavisi kako se uzme. Problem internet medija, za razliku od medija, recimo sa nacionalnom frekvencijom, televizija sa nacionalnom frekvencijom i novina, je što s jedne strane imate veliku mogućnost za veliku slobodu, ne ograničava vas urednik, ne ograničava vas forma medija, tako da vi možete da stavite sve šta želite i to može da dođe do publike. Međutim, upravo zato mi imamo problem što u internet medijima, nažalost, ne postoje standardi. Jer vi možete da kačite sve na portal, možete svakakve tu, svako može da kaže sve, a da ne odgovara ni za šta. Ipak u standardnim klasičnim medijima je postojao ipak, još uvijek postoji neki kriterijum. Nažalost, on se u Srbiji slozao sa ovim tabloidnim novinarstvom, ali je kao standard da bi trebao da postoji. U internet novinarstvu vi nemate nikakvo telo, nikakav esnaf, nikakvo udruženje
koje bi reklo ovo je dobro novinarstvo, ovo je loše, niti vi imate ikakav mehanizam bilo koga da sprečite da to uradite, vi možete da kažete na vaš portal šta vi god hoćete, koliko hoćete. Nema cenzure. YouTube ne radi cenzuru. Ne, YouTube radi cenzuru, sad, ali tako da pričamo o toj cenzuri. Za određena pitanja. Ja kažem u dnevno-političkom smislu. A što se tiče političkog sadržaja, da li osjećate jedan vid cenzure iako radite na YouTube kanalu? A što se tiče samog političkog sadržaja, ne. Postoji određena cenzura, ona je vezana za određenu politiku YouTube-a koja nije vezana za Srbiju, koja je globalna i koja je vezana za određena pitanja. Naprimjer, za pandemiju koronavirusa, za migrantsko pitanje, postoji cenzura na YouTube-u, definitivno. Međutim, za ovu raspravu o dnevno-političkoj srpskoj sceni, ta cenzura nije relevantna jer ona ne ide baš toliko duboko da bi se docitala toga da li će neko da napada SNS, da li će ga hvali, da li će da ga kritikuje ili u tom smislu. Problem interneta je što je to jedna nova oblast, nedefinisana je oblast, i mi nemamo nikakvu kontrolu na internetu. Nisam rekao kontrolu, kontrola je možda malo ružna i pregruba reč. Regulacija. Ali, neku vrstu regulative. Niti postoji način da se ta regulativa uspostavi osim neke vrlo, vrlo grube cenzure da države preuzmu društvene mreže, što bi stvarno bilo odvratno. I to je jedno veliko pitanje kako će se to u budućnosti, s obzirom da, evo, recimo, mlađe generacije ne gledaju TV, ja, recimo, evo, ja nisam toliko baš mlad, evo, imam 32 godine, ali, recimo, ljudi, ja isto ne gledam televiziju, ali, recimo, ljudi koji su još mlađi od mene, oni ne pale televizor, oni su samo na društvenim mrežama. I to za nekih, kad se desi još jača smena generacija, za nekih 10, 20, 30 godina, mi ćemo imati generacije kojima ovi mainstream mediji ne znače ništa. A s druge strane, sadržaj koji oni konzumiraju i iz koga se informišu, nema nikakvu regulativu. I kako ćemo onda mi doći do nekakvih standarda? I to je veliko pitanje, ali nažalost ni mnogo moćnije i jače države od Srbije nisu došle na odgovor na to pitanje, tako da ni Srbija ne može. Ali internet, s druge strane, je jedna velika oaza slobode, jer vi tu imate prilike, za razliku od mainstream medija, da čujete sve moguće, čitav mogući raspon mišljenja, možete čujete i argumente i za jednu stranu i za drugu stranu, tako da u principu da nemamo interneta ne bismo imali ni ovo malo slobode. Uključujemo građane u diskusiju. Odgovarali ste na pitanje da li su novinari na meti režima. Prilog traje 3 minute i 26 sekundi. Da čujemo šta ste odgovorili pa da komentarišemo vaše odgovore. Bez cenzure. I te kako, jesu. Zbog čega tako mislite? Nemam šta da mislim, to učestalo napadanje novinara N1, Nove S televizije. To samo govori o njima, ne o novinarima, nego govori o njima, političarima. I sve ide iz vrha. Znači, sav napad ide iz vrha, to što se radi po Skupštini, to je sramotno. I ne samo novinari, napadnuti su svi ljudi koji drugačije misle od ovog režima. Znači, tu su glumci, tu su umetnici, novinari. Da, opozitori koji nisu sa režimom, oni su protiv režima, znači na meti su im. Pa, podeljeno. Ima ih dosta koji jesu, ali ima i koji nisu. A zašto tako mislite? Zato što vidim šta se radi. Šta je to što se radi? Pa, ono što što se njima kaže, ne prenese se to, nego ono što bi odgovaralo. Uvek su bili i bit će, a sad pogotovo. Zbog čega tako mislite? Pa zbog toga što ovaj režim ima više uticaja i vlasništvo nad novinarima nego i jedan do sad. Mislim da jesu, jer ovo što nam se sada događa, vrlo verovatno da nije ta prava istina koju mi pretpostavljamo, narod ne zna, oni znaju verovatno o čemu se radi, ali po zadatku nečem radi to što radi. Jesu. Zbog čega tako misli? Molim? Zašto tako misli? Pa zato što vidim, kako? I to brutalno napadaju bez veze, što nema smisla stvarno. Kad vi dođete na RTS, možete da pričate kako oni kažu. Meni ne morate verati, ali kad se ovdje gore tako, slobodno kažu, brate. Ona radi iz Beogradske hronike i otišla. Mnogi odlaze meni, pusti čoveka, on kaže, on odgovara za to. Ja vama pričam, odgovara za što pričam. Jesu na meti sigurno. Kad ona priča što drugi kaže, pa to budi čovjek, nisi, jesu, budi čovjek.
sloboda je najveća stvar. Ja mislim da jesu. Pa od uvek. A zbog čega? Pa, sigurno izbacuju činjenice protiv njihovih interesa. Jesu. Zbog čega tako mislite? Pa sve kad pogledaš cijelu situaciju, tako je. Sve im smeta što ko drugačije misli i to je to. Ne znam šta da vam kažem, vero po veštima jesu. Pa ne svaki. Koji su? Jer ja pratim, pošto sam sportaš bio, njima svaka čast sve. Sve napišu kako, ovi drugi hoće da izvrne stvari. Mislim da nisu, da je režim na meti novinara. A zbog čega tako mislite? Zato što se objavljuje sve i svašta. Pa, pitate me takve stvari ovaj. Šta vi mislite? Pa mislim da i jesu i nisu. Sve zavisi i od novinara i od režima. Režim nije jedan čovjek. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo komentare naših gostiju, gospodine Škoro. Pa dobro, vidite po građanima koje ste vi anketirali, većina, odnosno 90% njih, znači njima je uho ušlo da su novinari na meti. To dokazuje bombardovanje informacijama koje oni upijaju, znači preko nacionalnih frekvencija pre svega, i znači čak nema ni iznenađenja kod njih. Mm-hmm. Osim ove jedne gospođe koja smatra da novinari proganjaju režim, ali ajde, ako nju preskočimo kao neki incident, vi imate, znači, stvoren je preduslov ovde, što je posebno opasno, da su novinari nekakvi neprijatelji režima, rušilački faktor, neko ko ne želi nešto, hoće njih da smeni, koji ne želi pre svega dobro svojoj zemlji, svom gradu, svoje ulici, svom preduzeću i tako dalje. Je postalo opšte mesto da su novinari na meti režima, da se navikavamo na to, pa zato pa ja i ovakva, da je ta, i ovakva ta reakcija javnosti. Paljba je napravljena takva, dovoljno na dnevnom nivou da čujete 100 takvih stvari. Vi ste imali danas, dok mi pričamo ovo, da je Vučić ponudio novinarima N1 da oni izaberu vakcinu i da će on tu vakcinu primiti. Mislim, hoću da kažem, to ide do te mere i to kad se sad plasira preko nacionalnih frekvencija, onda neko ko je malo nije obavešteno kaže, evo vidite, on je čak njima i to dopustio da oni izaberu vakcinu kojom će on biti vakcinac. Što naravno, besmislica već sama po sebi i koja je jedna sprdnja. Ali, kažem, nije dobro zato što usled nepostojanja ozbiljne, ajde da kažemo, ozbiljne alternative, novinari su postali političke figure sa kojima se obračunava ovaj režim. I preko njih se obračunava i sa opozicijom i sa svim neistomišljenicima. Mm. Tako da su novinari postali, par vi kad saberete, novinari se očigledno najviše i bune, ali ovaj, kad pogledate par glumaca, režisera, nekoliko književnika, dramskih pisaca, sve je to jedan ili dva akademika i sve to kad spavite, to je ta lepeza koja se buni. Oni gađaju upravo to, i gađajući nekog novinara ili nekog napadajući, oni praktično napadaju čitav esnaf. E sad, problem je što u tim napadima novinari ne deluju kao esnaf, jer su podeljeni po tim redakcijama na način na koji su podeljeni, o čemu smo već ovde pričali. Tešo, kako vi komentarišete anketu? Pa, ja bih rekao mišljenje ovog gospodina koji je rekao da ne veruje ničemu sem sportskoj rubrici, da jedino tu ne lažu. I želeo bih da istaknem da to nije samo domaći trend, generalno u svetu, kada pogledate istraživanja, opada poverenje mainstream medijima. I u Americi, recimo, većina građana sad više ne veruje tamo, ne znam koji se naziv u SAD koristi, ali kao televizijama sa nacionalnim pokrivanjem, ono. Mainstream medijima. Većina građana ne veruje da oni govore istinu. I problem izgleda što su, pored ovog lokalnog problema koji mi imamo vezan za vlast i opoziciju, što su mainstream mediji izgubili komunikaciju sa građanima i sa temama koje zanimaju građani i sa problemima s kojima se građani suočavaju, već postoje u jednoj svojoj veštačkoj sferi i bave se problemima koji su oni, kao što sam rekao, sami uzdigli na pijedestal kao bitnim problemima. Tako da, u skladu sa time, razumljivo je zašto narod više nema poverenja u medijima i ne veruje nikome.
Ali zašto nikog ovakav stav javnosti, da je ona svesna da su novinari mete, ne dotiče nikog? Ni tužilaštvo, ni pravosudne organe, pa ni režim da ublaži taj napad. Jer pa, 90... Ajde, moram samo jednu stvar da kažem kao ispravku. Ovde igrom slučaja se desilo da na ovoj pijaci stvarno je bio onako poprilično opozicioni uzorak, možda između ostalog zato što ljudi verovatno koji su protiv vlasti, kada dođete sa mikrofonom, preće da kažu da su nezadovoljni, nego ljudi koji misle da... Da nije referentan primer, mislim. Ne, verujem da je ne smatram da je sam snimatelj loše odradio posao, nego jednostavno ljudi koji mrze vlast preće da dođu da napadaju, nego oni koji voli vlast, ma, manite mene. Ali generalno, pored svega ovoga, imaš jedan problem koji ovde je jako bitno istaknuti. A to je deo naroda ne voli novinare. Zato što, pored ovoga što je deo novinara na meti i vrši se pritisak na njihov rad, stalno se novinari kao neka povlašćena klasa ističu u javnosti i to je među delom naroda stvorilo neku, pa ne mržnju, ali neki animozitet, da je to neka povlašćena klasa, neki beli medvedi koji imaju neka posebna prava. Tako da vlast ovo što radi i može da radi, između ostalog, zašto deo naroda i ne misli sad da su novinari nešto toliko bitni, ali ono što je tu bitno da mediji urade, jeste da se manje fokusiraju na lični aspekat, a više na sam idejni aspekat šta je tu ugroženo. Znači, kad prete nekom novinaru, nije problem ni njegova porodica, nije problem ni kome prete, preti se da ta istina koju on hteo da kaže izađe na vidjelo. I tako će narod imati mnogo više razumevanja, jer tu je malo i socijalni aspekt. Recimo, imate nekoga ko radi u nekom akciju za 30.000 i što bi se sad on solidarisao sa nekim novinarom, meni jedan koji radi tamo za plate od par hiljada evra, što njemu pišu na društvenim mrežama, to je neko pitanje koje se njega u principu ne dotiče. I takođe i taj aspekt treba istaći. Gospodine Kačaroviću, komentar vaš na anketu. Pa što se ankete tiče, dobro, kao i svaka anketa, ljudi razumeju ovo pitanje i to jeste jedno opšte mesto. Lov na novinare je ovako nešto razgovetno i pretpostavljam da ljudi, što kaže Mladi Tešanović, radije govore oni koji su oštriji prema vlasti. I oni će naravno složiti se s time da je neka osobita hajka na novinare u toku, ali potpuno se slažem sa ovim drugim, da danas zanimanje novinar ni blizu nema onaj ugled i popularnost kako je imao, recimo, u prošlom veku u Srbiji. I da danas najverovatnije većina ljudi stavlja negativan predznak pred tu reč, pojam, zanimanje novinar. Tako da, verovatno zato i moguće na ovakav način danas raspolagati ugledom, imenom i zanimanjem tih novinara, jer ih prosto sve manje ceni bilo ko, i oni koji stvari razumeju, a i oni koji to gledaju iz poslednjeg reda. Uzroci su? Molim? A uzroci toga su? Pa degradacija uopšte u ovoj našoj tranzicionoj kulturi, mi smo degradirali sve profesije, pa i novinarsku, i kaluđersku, i svaku drugu. I šta bi moglo da se kaže sa ovog stanovišta, učestvovanju u nekom takvom detalju. Tačno je, treba uvijek izbjegavati raspravu te vrste, pa bez obzira da li su kolege napadnute, izbjegavati tu temu, napali su mene ili tebe, ali radim u ovoj onoj redakciji. Tema mora da bude ono što je činjenica, ono što smo hteli da kažemo, ono zbog čega su novinari tu, zašto postoje uopšte, a ne kako se ko zove i za koga radi. Znači, ako smo mi napadnuti zbog te i te teme, ajde da pričamo o tome i da vraćamo razlog zbog koga sam napadnut. Pa ne zašto sam lep ili ružan, nego zašto sam trebao da otkrijem neki lopovluk ili da ukažem na greške u postupcima, a ne zato što mene neko lično treba da mrzi ili ne mrzi. Ali drugačije je kada, na primer, neko napadne novinara imenom i prezimenom, a drugačije je kada se to radi iz neke institucije. Dakle, u Skupštini smo čuli najteže moguće optužbe. Ja ne znam šta je teža optužba, da je neko domaći izdajnik i strani plaćenik. Znamo za istoriju to par sekundi, pre 70 godina su završavali u masovnim grobnicama svi koji su bili domaći izdajnici i strani plaćenici. A da ne govorimo o atentatima na novinare i tako dalje. Dakle, nije ovde lični spor i lični animozitet kako neki novinar radi, već je apsolutno potpuno
Dakle, ad hominem napad na novinara da ne nestane informacija koju on deluje, nego da on sam nestane. Ja. Ako možete. Pa mislim da su novinari, kako kažem, iz te degradacije lake mete. Znači, oni su potpuno nezaštićeni. Imaju ovo što je Teša malo pre pomenuo, ima taj predznak da u javnosti kod jednog dela ljudi nisu čak ni omiljeni. Iz razno raznih razloga ili postoji neka rezerva da oni to će nešto da kopaju, istražuju, objavljuju ono i tako dalje. Za tu degradaciju, osim vlasti i svega ovoga što smo mi doživeli, su krivi naravno i sami novinari, koji su tome doprinosili svojim ponašanjem, pravljenjem raznih nedozvoljenih varijanti i saveza sa vlastima, bilo koji. Tako da, hoću da kažem, jako je lako oblatiti nekoga kad imaš predradnje koje su već obavljene i urađene. I onda oni zato to proizvode. To vam je ko ovo sada, kad pravite ovo, recimo, pomenuto oko Đilasa, pa sad neko 400 puta pomene Đilasa. Znači, to je ipak, to nije slučajno. Znači, postoji sistem i sad vama je lako, neko ubaci 619 miliona, ukro, lopo, ovako, onako, i vi sad imate tu matricu. Ovde sad imate matricu Luksemburg, Amerikanci, strani program, to su domaći strani plaćenici, izdajnici, i to se jako lako posloži u glavi čak i onih najprimitivnijih, manje obrazovanih, a čak utiče i na ove koji kao nešto znaju o svemu tome, pa to kad čuješ 100 puta, tebi to uđe u glavu. Jednostavno počneš da pevušiš. To su vršenja su istraživanja tebi, da pesmu koju ne voliš puštaju 100 dana ili 5 dana, da ti puštaju non stop, ti počneš da je zviždućeš. Jednostavno, to je ta melodija. I oni tačno znaju i to se radi, ja mislim da se to sistematski radi, a to deluje ovako haotično, a da oni tačno znaju šta gađaju, koga gađaju, zbog čega gađaju i na koji način gađaju. Jer kome se obraćaju? Oni se obraćaju narodu koji to sluša i gleda, da bi zauzeo još gori stav i rigidniji prema tim novinarima. I da bi oni mogli da sprovode sve ovo što smo sada spominjali vezano za tu energetiku i tako dalje i za razne druge stvari koje se spremaju ili su već uradili na način koji rade. Jer jednostavno, novinari su nekad bili, ajde da kažemo, oči i uši te neke javnosti, pa su nekada predstavljali u drugom smislu opasnost da može to neko da objavi, pa će to neko da pročita, pa će nešto da se dešava, pa će da se uznemiri, setice se ranije, ja sam dugo trajan koliko je Čarević, pa to bre zasedali centralni komiteti, to su bile osmile rasprave, kad izađe neki članak. Sada se to svodi na pljuvačinu, znači vi nešto objavite, onda izađe obično predsednik koji kaže, onda ovi mene zovu, picovusti, ovakav, onako, onda serija nabrajanja kako ga neko zove, šta rade ovo ono, onda to, ko to radi, onda to misli, ne radi niko u medijima. Onda ga svi napadaju, svi su mediji, tajkunski, opozicioni i tako dalje, protiv. I sada vi kad to ponovite 100 puta, pa onda to se razradi u skupštini, pa na vladi, pa na svakom skupu, po svakoj emisiji, onda ljudi sad stvarno misle da verovatno ovom državom upravlja opozicija, jer tako se ovi ponašaju. Idemo na reklame. Budite uz nas. Ubrzo sledi treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Evo nas posle reklama ponovo u studiju KTV televizije. Nastavljamo emisiju Bez cenzure. Razgovaramo o novinarima. Teško, počinjemo od vas, pošto ste rekli da je glavna podela medijska po izvoru finansiranja. Kako opstaju alternativni mediji? Kako se vi finansirate? Da li je tu neki kanal slobode, pošto nema ni državnih projekata, ni mogućnosti neke ekonomske ucene? Kako stvari stoje? Pa ovako, mi se finansiramo od Google-a, stigne nam novac od reklama. E sad, čisto da razjasnim neke stvari. Internet mediji, neki od njih, YouTube kanali, portali, mogu da se finansiraju od reklama, ali to je vrlo tanko i to može, barem u slučaju YouTube kanala, da obezbedi da taj kanal postoji, da jednostavno možete da platite prostor kamermana, u slučaju portala čak ni to. Međutim, tu nema novca za neko ozbiljnije novinarstvo, kao što su govorile poštovane kolege u ovoj emisiji, za ono što je bilo novinarstvo nekada, da vi imate recimo nekog novinara koji će dva meseca da radi na nekoj istraživačkoj priči,
pa da objavi čitav niz feljtona i onda da ta priča uzdrma javnost, da se o tome priča, da na to utiče na političku scenu, da neko bude smenjen, neko bude postavljen na konto tog teksta ili neko čak bude i uhapšen, to više u principu, to vi ne možete da isfinansirate iz prihoda koji su od internet reklama, jer ti prihodi su vrlo slabi. I drugi problem jeste što vi po prirodi stvari, ako zavisite isključivo od čitanosti, vi imate onda sklonost ka tome da klizite ka senzacionalizmu. I onda, kao i svaki medij koji postoje od tržišta, senzacionalizam postaje sve veći i veći, a ipak medij je ono klasičan medij, kao što recimo je nekada bila, evo, kao što su pomenuli ljudi, politika ili večernje novosti, ipak treba da ima neki standard. Tako da mi, šta je moja poenta? Nećemo mi u obliku internet portala u skorije vreme imati ono ozbiljne stvarno portale koji će se baviti istraživačkim novinarstvom, gde će raditi školovani pismeni novinari, neće to biti na nekom nivou u skorije vreme, između ostalog zato što tu nema para. Niti je sprema niko u privredi tu da uloži pare, da imamo neki portal koji bi bio istraživački, a niti je spreman neko iz inostranstva to da uradi. Tako da alternativni mediji jesu velika šansa. Ono što je jako dobra stvar u vezi alternativnih medija jeste velika lucidnost koju imaju. Zato što su klasični mainstream mediji učaureni u određene matrice, u određene šablone. Alternativni mediji mogu da izađu van njih i da upravo izlaskom van njih i tim svojom kreativnošću, lucidnošću, da razbiju neku standardnu matricu informisanja i da skrenu samim time pažnju na određene probleme. Međutim, sada, zbog nedostatka finansiranja i one regulative o kojoj sam pričao, ne postoji tu određen nivo profesionalizma da bi onda ta kreativnost se iskoristila da se to podigne na neki viši nivo. Tako da, u tom smislu, nažalost, skeptičan sam što se tiče samog razvoja alternativnih medija u Srbiji, u smislu alternative zvaničnim mainstream medijima. Ja, finansiranje medija je veliki, veliki problem. To je i palica kojom vlast može da kontroliše ovu struku. Dakle, kako komentarišete to što je ministarka koja je vodila Skupštinu, a iz koje dolaze napadi na novinare, je sada dobila resor ministarke informisanja i kulture? Pa ne znam kako to možda se uopšte komentariše. Između toga da se kabineti formiraju na način ocenjivanja stručnosti, sposobnosti i potencijalnih mogućnosti nekog čoveka da se bavi oblašću za koju bi trebao da bude neki šef, jel'i? U državi i onoga da ima partijske i slične zasluge, očigledno pobeđuju te druge stvari. Partijsko-politički razlozi, jedino tako mogu ovo da tumačim, jer ne vidim ni jedno drugo objašnjenje koje bi bilo jole razumno. A kako će to da utiče na stanje u medijima? A verovatno ne može da utiče nikako i da je ministar neko bolje i više zainteresovan, zato što mi, kad su mediji u pitanju, bez sumnje moramo da razumemo te neke socijalne tokove i pokrete da bismo mogli da shvatimo zašto je onda to tako u medijima kako jeste. Ovde nam ministar neće mnogo pomoći, ali može da odmogne, može da škodi. Uvek može gore, što bi rekli. Jel ministre tako i ocenjujemo koji je najmanje naškodio medijima? Pa kako ispada za ovih posljednjih nekoliko decenija od kada ja pratim i radim u medijima, to bi bila jedina moguća ocena. Ko bi imao najveću ocenu po vama, onda računajući još od Radmile Milentijević pa na ovama? Da, moram priznati da mi nisu u nekom duvokom sjećanju, a oni koji mi padaju na pamet nisu za pohvalu, ne znam šta bi mogo da kažem u njihovu korist, da bih nešto ocenjivao, jedino da im se na neki način sad svetim i rugam, ali niko od njih nije pomogao da ta naša takozvana medijska scena bude bar za nijansu bolja. To se sve razvija na jedan nedopustivo stihije način. Dakle, ta tranziciona društva kakva je naše, otprilike znamo šta mislimo po tim. Na polju medije i te javne kulture, javne reči, verovatno imaju jedne od tragičnijih posledica. Jeste upropašćena i privreda, ne može se reći, obrazovanje i tako dalje.
Ali mislim da je to sa medijima što se desilo jedna, kako bi se reklo, definitivna šteta. Mislim da mi nikad više nećemo moći da povratimo ulogu i značaj koji su mediji nekada imali. To će doživjeti sigurno nekakvu drugu strukturu i dalje. I uvek će biti, naravno, boljih i gorih. Biće onih koji vredi pratiti i onih koje nikako ne treba pratiti. Ali mi smo jednostavno upropastili nešto što je bio ipak rezultat izvesne tradicije nekog minulog grada. Potpuno razrušili, ne iskoristivši odatle skoro ništa. Danas izgradnja novog zakonodavstva, bilo kakvi pokušaj da se ta medijska scena na neki način, da kažemo, kultiviše, oni su više nego neuspešni. To se vidi i po broju izmena zakona i po broju takozvanih medijskih strategija i na kraju po rezultatima. Rezultati je li to posledica nesposobnosti ili je to bio i cilj? Pa, ja pretpostavljam da je to jedno kombinovano dejstvo u pravcu Rasula, zato što mi smo u upravljanju zakona i medijske strategije koja bi trebala da bude neka mustra, model iz koga izlaze razna rešenja, radili po pravilu, pod rukom stranih savjetodavaca. Onda su oni radili recenzije tih kao ovde napravljenih strategija i zakona i evo na što to liči. Danas je situacija na medijskoj sceni potpuno neregulisana. Po taj koncept, recimo, samoregulacije koje je trebalo mnogo da donese ovde, pokazao se krajnje, kako bi se reklo, neefikasan. Žali Bože, samoregulacija u medijima nije dala nikakve rezultate, osim što je povećala rasulo i bezobrazno, dala šansu najgorima da se najviše čuju i tako dalje. Znači, tu nas, za neku budućnost, čeka jedno veoma strpljivo i dugoročno građenje nekakvih novih pravila igre, koje bi možda mogla da daju nekakav povoljan rezultat. Jer ono što se promenilo, promenilo se, jer postoji drugačiji društveni poredak ovde i vlasništvo i sve ono što čini navodne temelje društva, ali ono što sigurno nismo osudili da nestane i da ga nema, to je nekako javno mišljenje, javna komunikacija. To je potreba da stalno preispitujemo šta je za sve nas dobro i šta je najbolje za najviše od nas i tako dalje. To je ono čemu su mediji trebalo da služe, čemu bi trebalo i danas da služe, ali činjenica da ne služe. To je stvari apsolutno ne služe. Zabava da, varanje publike da, zaluđivanje i zaklupljivanje, promocija kojekakvih bednih interesa kao, Bog zna kako, nacionalnih i važnih i tako dalje, to je ono čemu danas mediji uglavnom služe, pretežu. Naravno da to nije sve, ima tu i, kako bi se reklo, razumnih stvari i važnih sadržaja, ali dominiraju oni koji jednostavno trebalo bi ih zabraniti. Ne mogu da vera, ja sam to rekao. To je isto politička agenda, da se mediji pune tako, takvim sadržajem, ovde ili je jednostavno to duh vremena? Ovde imamo još dodatno jednu otežavajuću okolnost koje se nismo dotakli, a to je da je Vučić sam neuspešni novinar. I da on vuče taj kompleks, znači on nije mogao kao novinar da prođe na TV Palama. I on od tada vuče jedan poseban grad, jedan poseban odnos prema novinarima i novinarstvu u Srbiji. To je iskazao 1999. kad je bio ministar informisanja. Znači ne postoji najgori drakonski, mislim da je Kačarević bio kažnjavan po tom zakonu više puta. Gde su užase počinili medijima, znači to je kasapnica bila šta su radili i način na koji se ponašao taj čovek. E onda je sada, tada nije imao toliku vlast i moć kao onda, sada je ovo završna faza kompletnog razvaljivanja tog medijskog prostora, ono što čine mediji i novinarstvo. I u tom smislu mislim da se isto zato gura ta priča o novinarima kao neprijateljima, jer on čovek vuče te ozbiljne komplekse, sad zamislite kada vi niste tako pametni i uspešni student prava, niste mogli da prođete ni u ratno vreme na TV Palama, da sastavite neki izveštaj. Ono što me takođe interesuje jeste da se Aleksandar Vučić izvinio u ime poslanika koji su napadali novinare. Nisam video promptnu reakciju resorne ministarke, ali mi je interesantno da je ovo
prva bivša radikalka ili bivši radikal na tom mestu. Kao da su bili oprezni da nekog radikala, znajući kako su se opekli 98. 99. ne stave, pa su išli sa nekim drugim rešenjima, nestranačkim ličnostima i tako dalje, da je ovo prvi put da imamo ministarku informisanja za koju se vezuje, dakle, radikalska prošlost. Ne samo radikalska prošlost, Maja Gojković se vezuje svašta, znači to je žena koja je promenila najviše stranaka, valjda je to preporučio za kulturu, na stranu to, ali za informisanje, za kulturu, valjda očito sam negde da igrala nešto malo balet i tako dalje. Mislim, hoću da kažem, to je jedna degradacija prvo kulturnog prostora. Znači, ajde ostavimo stavni primjer. Znači, vi kad postavite za ministra kulture Maju Gojković, vi odmah pošaljete poruku javnosti u Srbiji da zaboravi na kulturu. I ona jeste zaboravlja. A što se tiče medija, o tome da ne pričam, jer ona se u to ama baš ne razume. I sad, ta Maja Gojković će postaviti neke državne sekretare, mogu misliti koje i kakve, koji će se kao pro forme baviti medijima ili tom medijskom strategijom, a sve će biti na ovoj priči o kojoj govorimo. To izvinjenje je bilo uz ogradu i vezano je za to, sutradan su oni nastavili opet po nalogu ovoga koji se izvinio da rade sve to što su radili pre toga. Tako da su to, kako ja kažem, to je deo realitija gde sada ovi vas ispolivaju preko dana ili vas prebiju ili urade ovo i ono i onda vas se sutra da usledi izvinjenja, prek sutra nove batine i novo polivanje. Tako da je to, eto, jednostavno neka situacija, pa onda se to kao izdvoji, a pritom, znači, vi ste malo pre dobro to postavili, znači, ministarka nadležna za sve ove napade na novinare, na kulturne, ajde kažemo, radnike, poslenike, zovite ih kako god hoćete, koji se dešavaju danima, nedeljama, reč niko nije rekao. Pritom, još važnije, sad to dolazi na uteš, niko iz Evrope nije reagovao na sve to što se danima dešava. Znači, oni jesu malo reagovali vezano za novinare N1 i za ovo, malo, ali nisu samo oni mete. Znači, mete je čitavo društvo. I to je, jednostavno, vi nemate reakciju, a onda da ne govorimo da nema reakcije u samom narodu koji ne može ni da čuje bilo šta. Pogledajte, mi sedimo ovde u emisiji Bez cenzure u Zrenjaninu, na jednoj od retkih televizija gde se može čuti neko drugačije mišljenje. Znači, svi ovi lokalne televizije su ili pogašene, ili su prodate ljudima koji su uz vlast i rade u funkciji promocije jedne partije jednog čoveka. Tako da, kako kažem, jako je teško, a sad ako nemate u stanovništvu ovo što je teša, rekao je, u stvari opasno, to su generacije koje ne čitaju, nemaju potrebe da čitaju medije, nemaju potrebe da upale televizor, nemaju potrebe da se informišu, informišu se na jedan određen način, što je jako malo i nedovoljno da bi se stekao stav o bilo čemu, i to donosi još dodatnu konfuziju za 10-20 godina. Ja se slažem da će biti tek ozbiljan problem kako dočarati ono zbog čega smo mi u ovakvoj situaciji, šta se s nama dešava, zašto nam se to dešava. Zbog svega toga ljudi odavde se iseljavaju masovno. I da nije ove korone, ja verujem da bi sad u ovoj godini se rekord bi zabeležili iseljenički. Da li, Tešo, pitanje za vas, da li su novinari postali substitut za opoziciju, pošto je opozicija svedena na minimum i više ne predstavlja nikakvu opasnost za vlast? Da li onda vlast percipira novinare kao jednu vrstu zamenu za opoziciju, pa mora sa nekim da se obračunava da bi tu društvenu polarizaciju održala na odgovarajućem nivou? Dodatak pitanju je, kada sam imao emisiju sa vama, u komentarima je bilo za vaše političke stavove fenomenalno, kandiduj se Tešo da glasamo za tebe i tako dalje. Dakle, i publika ponekada traže da novinari artikulišu njihove političke stavove. Pa, ja bih istakao ono što je istakao gospodin Škoro, da vlast projektuje u novinarima problem, da bi i kao što si ti rekao u pitanju, da bi zadržala tu polarizaciju u društvu. Vi kada pogledate retoriku Vučića od 2012. do dolaska na vlast, on konstantno se u svojim govorima obračunava sa nevidljivim neprijateljem. Stalno oni koji žele da nas sruše, oni koji žele. Pritom, svo vreme je nejasno ko je taj nevidljivi neprijatelj. On nije opozicija, on nije ni mediji. Kao da u glavama ljudi koji ga gledaju pokušava se projektuje neka maltene
duboka država, neke mračne sile iz podzemlja koje hoće eto, da sruše Vučića, da unište tog ekonomskog tigra. I onda to mora da se projektuje na nekoga. Nekad se projektuje na opoziciju, nekad se projektuje na medije. A suština cele priče je sledeća. Vučić u principu igra na terenu ono što Zapad traži. U ključnim stvarima. Neke stvari ne igra 100% kao što oni žele, ali te stvari trenutno nisu njima bitne. Znači njima je trenutno najbitnije pitanje Kosova. On što se tiče Kosova ispunjava sve. Međutim, on ima biračko telo koje ne voli takvu politiku. I šta on želi? On želi da sebe prikaže kao njima nekog novog, ne znam, Slobodana Miloševića, Tita, eto, nekog lidera koji je veliki, ogroman, a po mogućnosti da ga Zapad ruši. I s obzirom da ga Zapad ne ruši, onda on od tih nekih, čak i benignih možda napada od strane N1 i slično, mora da napravi ogromne napade, mora da napravi hajku Zapada na njega, obojenu revoluciju. Zašto? Da bi ti birači koji glasali za njega imali osjećaj da oni svo vreme glasaju za neku suverenističku opciju koju Zapad želi da sruši, ali koja, eto, uprkos sveme se odupire pritisku Zapada i drži Srbiju na pravom kursu. Tako da, mediji njemu u principu čak nisu ni bitni. Ja verujem da ono možda na ličnom planu, zbog svojeg sklopa ličnosti, verovatno neku nelagodnost oseti čovek kada ga lično pominju, kada napadaju neke njegove osobine, ali nevezano za to, on ima agencije koje mu vrlo profesionalno rade politički marketing, to su u pitanju strane, uglavnom izraelske agencije, koje su debelo plaćene. E, oni u tim napadima ne vide nikakvu stvarnu potrebu da se obračunaju sa novinarima, nego mora se stvoriti taj kontrapol da bi se biračima SNS-a dokazalo zašto glasate za SNS. Jer velika većina, određen broj birača SNS-a, kada ih pitate zašto vi glasate za Vučića, oni će vam reći, pa dobro, nije Vučić dobar, ali neću da mi se vrate ovi oni, a i šta će jadan, trudi se, sve oko njega lopovi, vidiš, napadaju ga, ne daju mu mira. Tako da, sa tog aspekta, hajka na novinare je sastavni deo tehnologije vlasti Aleksandra Vučića. A napade na glumce, napade na drugi deo društva koji se takođe buni protiv ovakvog stanja, kako to da tumačimo? Isto, sa istog mesta, sa istim žarom, na primjer napad na Seku Sabljić, napad na Dragana Bilogrlića i tako dalje, i tako dalje. Da, kako da tumačimo? Pa šta znam, prvo što bi pada na pamet, to bi mogo da tumačim jednim običajem u radikalnoj stranci koji je uveden od kad se ona pojavila na javnoj sceni, u skupštinama nekim i slično, gde su oni zaista sebi davali najveće slobode u tom izazivanju i agresivnom napadanju neistomišljenika ili čak ne samo neistomišljenika, nego onih koji im se ne sviđa. I to meni sad izgleda potpuno kao eho takvog manira koji smo ranije gledali, 90-ih, vrlo često, ali nekako nije tada imao taj odjek, možda zašto se češće događalo, stvarno ne znam. Uopšte mi nije jasno kako je neko došao na ideju da napadate poznate likove iz sveta filma, i to u skupštini, mislim, kakav je to, kao da se skinuo god tamo, ne znam, što bi to uradio, jel? Ali desilo se, i sad kad se desilo, stvarno u pravu se treba ponuditi neki odgovor na tu temu. Ja jedino to mislim da mogu da dokučim kao, eto, pokušaj da se starim sredstvima skrene pažnje na sebe, zauzme prostor u medijima, kaže nešto. Eto. I onda to se uradi tako na jedan način koji je, mislim, skandalozan, a opet ne zaslužuje osvrt da ne dolazi iz Narodne skupštine. Ali mi znamo vrlo dobro da smo tu skupštinu izgubili kao parlament, jel? Pa onda sad šta, kad se desi takve stvari tamo, šta smo drugo očekivali? Jel? Kako vi to tumačite? Pa vi kad napravite, znači pustite da se organizuju takvi izbori kakvi se organizuju, onda pustite da se formira vlada tako kako se formira, da se formira parlament kako se formira parlament, onda je potpuno prirodno da imate ovakav rezultat. Kažem, suština je u tom, mi pričamo o javnom mnjenju, ja stalno pominjem taj narod. Znači, ako narod to hoće, a očigledno po tim nekim istraživanjima, da narod samo sa zadruge pređe na skupštinu i on nastavi sa reality programima i oni se jednostavno, oni koriste iste reči, oni se isto
obraćaju nekom nevidljivom koji nije tu, pričaju neke priče i to je jednostavno ljudima kao opijum. I očigledno je, čim se ne bune protiv toga, niko se živi ne buni da kaže, jer ja tvrdim da većina građana Srbije ne zna, sad kad bi pravili vi anketu, a probajte jednom da napravite, čemu služi parlament. Ja verujem da bi teško došli do odgovora šta je stvarno treba da predstavlja parlament. Jer smo se mi ovakvih likova nagledali, ali ja sam u jednom tekstu sad skoro napisao da u odnosu na ove koji su sad u parlamentu, onaj Bidža i Baki Anđelković, deluju kao da su članovi Doma Lordova, koji su onda bili ono primer seljane i ponašanja svega šta se dešavalo, sada su oni uzor bi bili u odnosu na ove. Raka, Bidža, Batrić, Jovanović. Da, koji su donosili tranzistor, puštali muziku, pevali, šta sve nisu radili, ali to, kako ja kažem, to je super u odnosu šta ovi rade. I mislim da je to, da je trend taj da se jednostavno ovaj narod do kraja, dokle god može, ugazi, ponizi, da nema jednostavno ni jedne osobe koja, da li je to Seka Sabić, da li je ovaj, da li uopšte nema, čak i Vučić uz to izvinjenje kaže, ona je dala neki politički intervju u Ninu, kakve veze ima, ko je šta dao, nego šta ste vi pričali, ko je povod. I sad zamislite ako to dolazi od nekog čoveka koji se tamo potpisuje kao profesor, doktor iz Kosovske Mitrovice, onda zamislite kako njegovi studenti izgledaju, kad se on tako ponaša. I šta ti studenti pričaju i šta je potrebno, koje je potrebno znanje da oni pokažu kod njega na ispitu da bi dobili neku prelaznu ocenu. I tako se to gomila i zato mimo, onda sad pogledajte, to nisu stariji ljudi, kadrovi, to su sve mlađi ljudi koji pričaju takve gluposti. Znači, oni su sad postali i oni su srećni zbog toga jer su oni sad na tom YouTube-u, na svim ovim društvenim mrežama kao primer idiotluka neopevanog. Ali su oni srećni jer se to gleda, jer se to što su oni izgovorili, što su oni lupili, ponavlja. I valjda su oni veliki sami pred sobom u svom društvu. To pucanje u nogu Aleksandra Vučića, da izađe i da u prve redove gurne takve kadrove? Pa bilo bi pucanje da imate ovu drugu stranu koja ne postoji. Znači da imate drugu stranu u smislu da imate otpor. Da imate da kažeš ne može takav da bude parlament. Ali kakva je reakcija javnosti? Mislim, oni po Twitteru i po Facebooku su predmeti sprdnje. A na društvenim mrežama ne znam i na tome se završava. I na tome se završava. Niko ne kreće dalje da se to promeni. Znači, mi ako se zaista, ja stvarno mislim, ako se mi kao narod, nacija, ljudi, grupe, pojedinci, šta god hoće, ne pobunimo protiv svega ovog što se dešava, oni će ti dolaziti sa tim predstavom u kuć, na vrat, i sa pretnjama i sa predstavom. Jer jednostavno to je dotle došlo. To više nije normalno šta mi slušamo i na koji način slušamo. I sad, šta je još bitno što ljudi ne znaju isto, kad bi sproveli anketu, većina, mi to plaćamo. Znači, oni su naši službenici. Znači, taj što tamo priča protiv Seke, to naš četvorica ovde u studiju platimo, između ostalo. To plaćaju građani Srbije. Njima ne male plate. Znači, taj REM koji govorimo regulacije, to mi plaćamo. Da reguliše da bi mi bili informisani normalno. A oni, naravno, ništa ne regulišu, osim što regulišu svoje džepove. I imate RTS sad poskupljenje i oni regulišu to na način da njima bude dobro. E sad, čim nema tog otpora, tog unutrašnjeg otpora, znači nema otpora, kad pričamo o medijima u redakcijama, nema otpora u politici, nemate otpora u Akademiji nauka. Znači, nijedna institucija koje je telo da se da kaže predsjednik Akademije nauka, gospodo, nacija nam je u krizi, država se raspada, ovo ne, nije parlament, nije vlada, ništa, mi počinjemo 24 sata zasedanje, pozivamo na potvorene sesije razne ljude iz raznih oblasti da tražimo rešenje kako iz ovog ludila da se izbavimo. E, to sve, znači, od podakre, univerzitet, pogledajte, vama isproziva neki Vesić profesore, tera i da popravljaju plato isprot filozofa. Ja sam završio taj fakultet. To da se desilo u vreme kad sam ja bio student, pa pazite, to ne bi moglo da se završi bez ozbiljnih nereda, makar na tom platovu. A sad, pazite, nijedan profesor, oni se bune, žale se, šta im je rekao, niko nije rekao, obustavljamo ujutru nastavu, svakog dana smo u podne na platovu, sa parolom Vesiću, dođi popravi ove ploče, sram te bilo. A gde su studenti? E, pa došli bi i studenti. Znači, vi imate na protestu studenata Filološkog fakulteta, profesore koji su u penziji sa Filološkog, koji to podržavaju.
Šta je, gde su asistenti, gde su docenti, gde su... I sad svako ima za sebe neku priču zašto tu nije ili zašto tu jeste. Ali ajde da vidimo zašto ne postoji ni jedna stvar oko koje se možemo složiti. A možemo i moramo se složiti oko toga da parlament nije zadruga i da ne bi smeo da bude. Eto, pa ajde to da promeni. Ta isti Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda, neki kažu i faktički gradonačelnik Beograda, imao je obračun sa Ivanom Ivanovićem. Ivan Ivanović je postavio pitanje gde je letovao i onda je doživao salve uvreda. Kakva je to poruka novinarima koji žele jednostavno informaciju gde neko letuje? Kada znamo da se pričalo o letovanjima, gde je letovao Đilas, gde je letovao Balša, gde su letovali neke značajnije ličnosti iz javnog života. A moram da istaknem da to je jedna jedinstvena vrsta manipulacije. Naime, iz zemlje se iznose stotine miliona evra, što od različitih firmi, tajkuna, različitim ljudima koji su bliski vlastima. I očigledno da je u pitanju pljačka. I s obzirom da je narod opljačkan dosta u zadnjih 30 godina, oni žele tu da nađu krivca. E sada, kod naroda koji nema za letovanje, činjenica da je neko otišao u Tursku da letuje, da letuje u Hrvatsku, zvuči onako luksuzno i zvuči kao stvar za koju se može obračunati sa nekim. Međutim, tu je problem, ajde pod jedan da uzmemo po strani, da, ajde, neću da uzimamo primjer gde je Đilas letovao, ali vi napadate nekoga za letovanje u Tursku, ono, dok neko krade milijarde i to. Pritom ne kažem ni da tu Đilas svečka što se tiče svih tih stvari. Ali problem je što mi danas imamo određenu masu birača koji su pre svega socijalno radikalizovani. Oni su besni, oni su gubitnici u tranzicije i sa razlogom su besni. I oni taj bes negde moraju da iskale. I da ne bi iskaljivali on tamo gde treba da iskale, a to je prema političkim elitama, vlast će stalno stavljati u prvi plan takve priče kao gde je letovao Ivanović, gde su letovali određeni glumci, pevači, da bi narod rekao, je, vidite, oni lepo žive. Međutim, morao bi da istaknem da, eto, čisto da malo izbalansiram priču, nije izvršena hajka samo na Ivana Ivanovića, on ima pravo da kao novinar kaže sve i svašta, jer i satira je vid novinarstva. Ovih dana je vođena neka hajka sa druge strane, sa opozicione strane prema profesoru Zoranu Ćerjakoviću, koji jednako kao Ivan Ivanović ima svoje pravo na svoje mišljenje. Sada neki od njegovih stavova koje izneo na društvenim mrežama jesu malo ekstremni, jesu malo čak i uvredljivi, jesu čak malo i na ivici nasilja. Prvi je počeo. Da, ali ima pravo na to. Isto kao što Ivan Ivanović ima pravo na to. I smatram da sloboda govora mora da bude opšta za sve, da isto kao što Ivan Ivanović mora da ima slobodu govora i da nije stvarno korektno da Vesić sa pozicije državnog funkcionera pokušava da sputa poziciju. To je suština. Suština je ovde da je pozvana odgovornost državni službenik, a Ćerjaković se obračunava sa kolegama iz ESNAF-a i to možda je njihova interna priča koja zanima publiku iz nekog reality vizure, ali ovo su ipak državni novci. Jesu, ali jedno i drugo je vid cenzure. Vi kada Ćerjakovića prijavite policiji, kada njemu dođe policija, to isto vid nekakvog vida pritiska na novinara. Ćerjaković je novinar. Tako da želim radi balansa da osudim i hajku na Ivana Ivanovića, ali i hajku na Zorana Ćerjakovića. Ja bih samo dodao da je postojala hajka po društvenim mrežama novinara televizije TV Prva. Filipa Čukanovića, ali nije ista. Znači, ne mogu se izjednačavati hajke jer je bitno ko vodi hajku. Znači, to ti isto koji što je režim izjednačio napad Boška Obradovića na cepanje sakoa ovome, kako se zove, Rističeviću, sa ubistvom Olivera Ivanovića. Znači, mislim, postoje... A u čemu je razlika? Pa razlika je ko vodi hajku. Lepo si rekao, znači, kad hajku vodi država i državni funkcioneri, koje mi plaćamo, za naše pare oni vode hajku protiv pojedinaca, ta hajka je uvek značajnija, ozbiljnija ovo ono, od hajke koja je međusobna ili organizovana unutar nekog esnafa ili nekog društvanca ili ovakvog ili onakvog. To je velika razlika. Znači, ako si ti gradonačelnik, ti si desna, pazi, znači, Vesić je formalno zamenik gradonačelnika, ali je suštinski, vodi operativno posao gradonačelnika i on je po nekoj treća, četvrta figura. I barata državnim novcem. Ne, ti si treća, četvrta figura u državi po tome šta Beograd predstavlja, ko
koje se ovde sredstva ulažu u on. I ti si dužan, nije bitno da li to postavlja Ivan Ivanović ili Teša Tešanović, ti si dužan da odgovaraš nama, građanima, i gde si pojeo burek, a ne gde si letovo, a pogotovo ako je to zaista koštalo toliko koliko se kaže da je koštalo, onda moram da te pitam odakle. Jer tvoja plata za to što obavljaš je tolika i tolika. I oni su dužni da nama polažu račune. U tom smislu, ja kažem, cela igrica se i obrće, što kaže sad ima nasilja s ove strane, pa ima nasilja, pa evo što radi Boško Obradović, upada u RTS, pa su se pobunili neke naše kolege, na što to liči, ovo ono i tako dalje. A onda imaš druge strane, sad opet ja vraćam to poređenje, gde si 5. oktobra zapalili, pazi, ovog su držali s 4. sprata urednika dnevnika, visio je dole, nije mogao čovjek da govori pola godine, nije mogao da izusti nijednu reč. A da ne govorimo što su tukli ovog glavnog urednika u ono. I sad to se opravda, to se slavi kao sloboda, opravdan gnevo u ono. Ja mogu da razumem ljude koji su gnevni, ali hoću da ti kažem, ne može da se to poredi, znači da je gorela televizija olupana, da je bilo to što je bilo sve, sa upadom Boška Obradovića, ništa se nije dogodilo. To je više politički akt. Pa ne, naravno, više bio čini najgluplje stvari od toga što nije ušao, kad si već ušao u televiziju, trebalo da uđeš u studio, prekineš program, pa bi išao u pritvor, objašnjavao, sudio bi se šta bi već bilo i tako dalje, ako si već ulazio. Ali ajde da ne ulazimo. Tako da je, kažem, bitno je jako ko to radi, ko to vodi i kad su hajke organizovane od strane države koja ima represivni aparat pod svojim rukama, ima pare sve ovog sveta, još ih mi plaćamo i oni te proganjaju. To je velika razlika u odnosu na ovo. Ne, naravno, slažem se. Možeš da završiš ako... Ne, slažem se sa gospodinom Škorom u principu. Da. U principu se slažem sa svime što je čovjek rekao. Čarović, imate li vi, da li vi nijansirate te napade na društvenim mrežama i s jedne i sa druge strane? Mislim, kada je u pitanju ova opoziciona strana, deo ovaj internet javnosti je blagonaklon prema tome. Evo, na primjer, kažem, novinar TV Prve slikao se u avionu, slikao se sa Vučićem i odmah salva da je on sluga režima, da je on plaćeni novinar, što je na zapadu sasvim normalno da se prati predsednik i da se izveštava sa njegovim putovanjem. Poperam se na glavu. Ali ovaj slučaj sa tim takozvanim napadima na novinare i pritiscima, nekako meni izgleda potpuno jasno. Ja ne shvatam kako može bilo ko je na nekoj državnoj i pogotovo istaknutoj ili visokoj funkciji. Beograd je kasa od 1 milijardu evra godišnje kojom raspolaže gradonačelnik i njegov tim, jel? On bi trebao da ide na prstima kroz taj grad, a ne da se breca na bilo koga i da se kao napada i svađa s bilo kim. Čoveče, pa dali smo ti toliko u ruke, daj bre, vodi računa o tome, pokaži da si svestan, da si dostojan. Evo sad, kada hoćeš da se svađaš, ti zaboraviš ko si i šta si i gde smo te doveli i uzmeš da se svađaš. Čekaj, to mislim, zato nije jasno. Kao i ljudi u Skupštini. Kao narodni poslanici, da toliko mozga nemaju, razumeš, da odgovornost za ono što govore, narod ih sluša, bre, očekuješ da čuješ nešto pametno, one budalaštine. Ali to govori o formatu. I mislim da je to kraj priče. Kad takvim ljudima daš te mogućnosti, oni će naravno da prave svinjarije. To je, evo, vidljivo, ne treba, ja nisam prorok, jel? Jasno. Tačno je da to nije isto, ali je slično. Kad nekoga, kao što je sad recimo ovaj primjer sa Ćirjakovićem, napadaju zbog toga što on govori drugačije nego što bi neki krugovi želeli. I kad Ćirjakovića počeo da napadaju oni koje on negde optužuje ili napao u svom tekstu, znači na jedan krajnje prihvatljiv način, pa to pređe sve granice, pa dođe do policije na vratima, pa do napada na ličnost i tako dalje, to zaslužuje istu osudu. Bez obzira što možda nema istu snagu, istu težinu, opasnost, znaš, ipak ne isto kad te napadne zamenik gradonačelnika i kad te napadne neko preko interneta, znaš. A mali, i jedno i drugo je sa istom željom i sa istim neshvatanjem šta je pristojno i šta je javna komunikacija. I jedno i drugo jeste za osudu. Dobro. Hvala. Reklama je onda završena deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finiširamo emisiju Bez cenzure i našu diskusiju o stanju o medijima. Gospodine Škoro,
Gde je REM u svemu ovome? Govorili smo o Skupštini, govorili smo o ministarki, govorili smo o udruženjima. Šta radi REM? Pa ne radi ništa, lepo žive, dobijaju dobre plate, bave se sobom, svako ponaosob, nešto. Čujete ovako ili onako, ali to regulatorno telo ne radi ono za što je postavljeno. I za što se opet izdvajaju te naše pare. Znači, oni se ne bave svojim poslom. Vi u okviru tog tela imate niz nekih stručnih službi, znači tu ima gomila ljudi koji živi vrlo pristojno i vrlo lepo, za razliku od većine novinara i ljudi u medijima koji to tako ne žive i nemaju tu mogućnost. I tu, pogledajte sad ko se bira i kako se bira. Pogledajte sada, kandidat je, ne sad neko ko je u medijima, nego kandidat je sin državnog sekretara bivšeg da bude član REM, koji u biografiji napiše da je učestvovao, da je diplomirao, naravno na Megatrendu pre nekoliko meseci, i da je učestvovao na 2-3 okrugla stola gde se pričalo o mediji. I sad, pazite, većinom će biti postavljen u regulatorno telo. Sad zamislite kako će on, kakve će on odluke da donosi. I to mu je referenca, okrugli sto o mediji. Pa ne, naravno, u nekoliko puta je bio i čuje da tu nešto se priča. To je divno. I šta ćemo sad? I sad naravno da ćete izglasati. Ja sam u jednoj nekoj emisiji rekao, vi sada da postavite bilo koga, da uterate pola Zološkog vrta Beogradskog. Ne bi bilo nikakve reakcije. Problem je u reakcijama. Ljudi ne reaguju na to. E tu je ono što smo pričali o udruženjima. Sad mesto da su svi graknuli, da je cela struka ustala i kaže, čekaj bre, ne može ovaj da bude. Pa imajte vi jednostranački parlament, izglasajte vi, možete i konja i ovcu i kozu da proglasite za akademika ili poslanika, ali ne možete to da radite. E tu stav mora da bude jedinstven. E to je izostalo, niko se ne buni i oni mogu bukvalno postavljati koga god hoće, da sad najđete ovde u prolazu, prođe, aj budi ti, ovaj će, zašto da ne, znate ko onaj ciga u orkestru, ne zna svira, ne zna peva, nije probao nikad, daj da vidimo, možda bude nešto od njega. I hoću kažem, ta stvar je jeziva i ja mislim da mi zato kao društvo, jednostavno, mi nismo kredibilni da budemo narod, da donosimo odluke, jer mi jednostavno ne znamo gde se donose odluke, na koji način se one, kako one treba da sprovedu. Mi imamo zakone koje niko se ne pridržava, odnosno postoje ljudi koji krše svaki dan, mi imamo ustav koji kažu mu kakav ustav, šta ima veze, šta će to nama i tako dalje. Tako da, mislim, tako gledano, nama ne treba ni to regulatorno telo, jer ono bukvalno ničemu ne služi. Ja mislim da isto kad bi napravili anketu, da većina građana Srbije ne zna šta je to REM. Oni čuju da se o tome priča, ali šta je to? Šta je njihova stvarna uloga? Zašto on postoji? Kako je to ona priča o zaštitniku građana? Zašto je to bitno? Koji su načini? Ja mislim da to apsolutno u nekom gro kod naroda ne prolazi. Oni čuju to, REM neko se pojavljaju, daju neke izjave, nešto pričaju, ali suštinski značajno bi bilo kad bi se oni bavili svojim poslom, onda ove sve te televizije koje su u njihovoj nadležnosti ne bi radile ovo što rade. Ajmo da obratimo pažnju sada i na epidemiološku situaciju u zemlji. Koliko su mediji bili podloženi uticaju politike u izveštavanju tokom epidemije? Gde ste se, na primjer, informisali o epidemiji, na primjer, u kojim medijima? Kojim medijima verujete, kojim medijima ne verujete kada je epidemija COVID-19 u pitanju? Pa što se tiče same epidemije COVID-19, tu je napravljeno više grešaka od strane vlasti. Između ostalog, bila je situacija da u jednom trenutku novinarima je bio zabranjen pristup na konferencije kriznog štaba. Ali manje više izveštavanje medija vezano za epidemiju COVID-19 je bilo dosta slično, jer vi nemate u principu ništa da izbacite sem ovih zvaničnih informacija koje dolaze od državnog vrha i od samog kriznog štaba. Veliki problem je što sa ovom epidemijom je moglo da bude iskorišćeno da se smanji broj novinara na konferenciji za štampu, da se smanji deo namenjen pitanjima. A što se tiče konkretno gde sam se ja lično informisao, pa kao i svi ostali iz ovih mainstream medija, jer tamo ste mogli da saznate to sve. Verujete tome, tim informacijama? Pa, postoje ili sa dozom sumnje? Postoje tu dve različite vrste teorija zavere vezano za to. Prva teorija je, koja je jedan deo ljudi na internetu sklona, to je da je ova cela priča oko pandemije prenapumpana i da u skladu sa time da su vlasti u Srbiji neke ljude koji su
bili bolesni od korona, koji su bili bolesni od drugih bolesti, a preminuli od korona virusa, su stavili u kategoriju smrti od COVID-19, jer je to neka globalna svetska zavera i interes je da se epidemija prikaže mnogo opasnijom nego što jeste. Druga teorija, koja isto neko bi rekao teorija zavere, je upravo obrnuta, da je vlast neke od ljudi koji su preminuli od COVID-19 upisivala kao da su preminuli, kao uzrok smrti upisivala neke sasvim druge nevezane uzroke smrti, da bi smanjila brojku, i ja mislim da je ta teorija malo realnija, zato što u principu ja mislim da vlastima ne odgovara da je puno ljudi preminulo i da je puno ljudi zaraženo, jer to pokazuje vlast kao vrlo neefikasno. Kako su se mediji snašli u tokom ove epidemije? Pa uglavnom slično, ne baš isto, ali slično, zato što su s jedne strane slepo sledili zvanične izveštaje, što je razumljivo, tu ne bismo mogli da zamerimo. Ali s druge strane, gubili svaku meru u tome. Dakle, ja shvatam da je u nekim trenucima bilo potrebno, naročito u ovom medicinskom delu ljudi u ovim privremenim organima uprave tokom epidemije, da apeluju, da pokušavaju da ljude nateraju da se ponašaju drugačije nego što je normalno, nego što su navikli. I da su bili uvereni da je to potrebno. Međutim, ono što je meni palo u oči, kako su sa velikom strašću jedan deo medija i novinara preuzeli tu ulogu zastrašivanja i onda kasnije razrade te zastrašujuće uloge, su oni u jednom periodu takmičili u tome ko će više da pljuje po publici, da vređa narod. Sa naslovima tipa, ljudi, da li ste normalni? Pa ne znam, ljudi, urazumite se, pa pomrećete svi, ali vi ćete pomreti, kao nećemo mi, mi smo izvan naroda. I koje kakve budalaštine te vrste, i da se tu vrlo često zaboravljalo da je naravno i zabranjeno zakonom uznemiravati javnost. A kamoli raditi to sa nekom velikom voljom i strašću, kao da je to neka divna stvar. Dakle, to mi je zapalo za oko, i isto tako zapalo mi je za oko da niko na to nije reagovao. Da nije bilo javnih protivljenja. Bilo je nekih zezanja, tipa doktor Nestorović koji je govorio o tome da se preteruje u nekim stvarima, da ovo i ono, ali na tome je ostalo. Znači, tu, kao i sve drugo što se dešava u medijima, možda izgleda bezazleno i ne baš tako važno, dok se ne pokaže da jeste važno. Onda su učestale posle nekoliko meseci epidemije upozorenja raznih ljudi koji se bave mentalnim zdravljem. Dakle, psihijatara, psihologa koji kažu psihoza, atmosfera u zemljama pogođenim epidemijom je strahovita i za zdrave i za bolesne. Predite izazove nesagledive posledice po ponašanje, po odnose među ljudima, porodice, škole itd. Eto, tu smo imali sigurno i jedan loš uticaj medija bez, opet, ikakve samokontrole, a i bez ikakve želje da se oprezno radi, da se vodi računa kad se bavimo publikom, kad se obraćamo tim našim nekim slušalcima i gledalcima, a ne da puštamo strastima na volju. E pa koliko je bilo te opreznosti, koliko je bilo profesionalizma, a koliko je bilo želje za senzacijom, za prodajom tiraža? Pa ne znam, ono što sam ja uspeo da vidim, znači, gledajući ove tabloide koje navodno drže većinu tiraža sad štampanih medija, oni su bili krajnje neobuzdani. To je bilo baš ono, posle nekog dana meni je bilo smešno, zabavljao sam se kada pogledam kako su danas pljunuli na publiku, i to išlo je tako do nekih neverovatnih granica. A činjenica je da su ovi zvanični izvori trudili se da budu uzdržani, da ne šire baš paniku, jel? I nisi mogao na RTS-u, recimo, da vidiš ni u nekom informativnom programu, u njihovom baš neko širenje panike i vređanje publike i slične stvari. Toga nije bilo. A sad, koliko su se snašli? Sumnjam da su mediji mogli da se snađu, to je isto i sa svim drugim temama u medijima, kad faktičko stanje je tako, kad nikome nisu jasne misli u glavi. Vi imate situaciju da se lekari danas na zapadu, na istoku ne znam, pošto ne imamo dostupne informacije, ali gledam Francuska, Velika Britanija, Italija. Tu su razmimoilaženja u skoro svim pitanjima. Uzroka pandemije, opasnosti pandemije, značaja vakcine, kvalitete vakcine,
Potpuno. Imaš profu iz ovog instituta i profu iz onog instituta. Ovo ima 7 banki i 30 godina drži katedru. Ovo ima isto to. Ali ovaj kaže belo je, ovaj kaže crno je. Pa ti pope budi čovjek. Ja? Da. A onda ni u medijima nije moglo bolje. Kako je kod nas tokom epidemije? Dakle, da li shvatamo odgovornost? Epidemija je jedna vrsta rata. Dakle, a kažu da u ratu prva strada istina. Pa ovo je gore, na neki način gore od rata, zato što ste vi, mi smo dopali u jednu situaciju, malo pre smo u ovoj pauzi pričali da ste vi za vreme rata i pod Turcima i pod komunistima kad su to branili i za vreme okupacije ono mogli da slavite slavu, slavila se Nova godina, vama sad stižu poruke, zaboravite na slavu, zaboravite na Novu godinu, zaboravite na ovo, zaboravite na ono. I ja mislim da će posljedice takvog ponašanja se tek osjećati u ovom našem društvu, ostaju ljudi bez posla, znači to radi se online. Pogledajte sve pad oblačenja, cipela, stvari, što ćete vam kad vi možete iz pižame da izveštavate se online. Deca ne idu u školu, nema nikakvih obaveza, onih standardnih gde vi morate, to je drugo, nije posao, odlasak na posao, samo rad taj, to je jedna socijalna priča, popijete s nekim kafu, popričate, razmenite misli, posvađate se u krajnjem slučaju i tako dalje. To je putovanje nekim autobusom ili kolima ili ko šta ima do tog pozna. Znači sve to razrušeno i sad šta je ovde po meni najporaznije? Što ste vi, što smo mi imali mere, sada mi ne znamo pravu istinu kada, znači mi smo zatvarani kada je bilo 30 zvanično oboleli, znači to zatvarani i ovi od 65 godina nisu po 2 meseca ljudi izlazili i išli su u snabdevanje u 3 noću i takve neke gluposti i tako dalje. A sada kad imate na hiljade, sada to kao odjednom nema veze, sad držite distancu, malo maska, držite ne, pa se onda kao spušte, onda se zatvaraju predstave, ko ide na predstavu i u pozorištu u 2 sata ili u podne ili takve neke gluposti, ili radit će do 17 časova, pa onda vikendom neće raditi, pa ćemo ovo, pa ćemo ono. Onda imate scenu gde imate, zabranjeni su običnim smrtnicima sahrane, izjavljivanje, saučešće, ne sme više od 5.000 skupova, onda imate sahraju Nudžeja, gde sve suprotno, imate koncert uveče, ima nekoliko hiljada ljudi bez maske koji pije, veseli se na skupove, niko ne reaguje. I u tom smislu, znači, vi imate da važi taj neki zakon i ta pravila za određen broj ljudi, neki su čak kažnjavani, ja znam neke ljude koji su prijavljivali da su slavili slavu više od 5 ljudi, pa su upadali ljudima, tražili da napusti, sam mislite, to napustiš na slavu, da izađe dovoljan broj ljudi, ono, ljudi u familiji kad se skupi, pa ima više od 5 ljudi i tako dalje. A to ne znači da su ti ljudi neodgovorni, nego jednostavno to je to, do odnosa crkve, koji smo isto imali, koji je isto potpuno suman u celoj toj priči. Znate, pa ste, znamo iz istorije da je kad je vladala kuga i kad se pojavila i kuga delom Srbije, da je car Dušan sa jednom prvi put učinjen, sklonio se na Hilandar. Razumiješ, znači prva žena jedina koja je ta tamo bila, pa su ljudi pre 700-800 godina znali, imali svest da je kuga opasna nešto. Vi sad imate to gde nema. Vi sad kažete, dođete u crkvu, vrtite kolač za slavu i ljubite onaj kolač i svi sad to ljubi, dođe kod istog šveštenika 50 ljudi. Mislim, hoću joj kažem, potpuno je, nije napravljeno ono što se u ozbiljnom i organizovanom društvu napravi, a to je da se zna neki red, zna se šta je posao lekara, zna se šta je posao, kako treba se ponašaju pacijenti, kako narod, postoje mere i te mere moraju svi da se pridržavaju, ako su mere, ako nisu mere, onda šta će nam to? Pitali smo vas zašto se novinari nazivaju stranim plaćenicima. Prilog traje 4 minuta i 52 sekunde. Čujemo šta ste odgovorili pa da komentarišemo vaše odgovore. Bez cenzure. Ako kažu da su strani plaćenici, znači moraš da je nešto loše kažeš o novinarima, razumeš, i televiziji ili radijskoj kući, razumeš, koji nisu po tvoje volji, onda moraš da im govoriš da su oni strani plaćenici, da su za to plaćeni da pljuju režim. A to što režim ovo radi nama, što radi, to je već nešto drugo. Taj bezobrazluk, jednog dana će se nekom obio glavu. Nema kraja. Ne mislim tako. Ne mislim. Pa, to je ono što je sloboda govora. Niko ne odgovara za ono što je rekao, to je velika greška.
ne može se reći šta god čovjek misli, a da nije, da ne razmisli šta je rekao. Pa zbog toga što je to jedna retorika koja se provlači još unazad 20 godina, a i danas se primenjuje najviše. Znači, kompletna ova ekipa koja je sad i tada je bila aktuelna, ako smemo tako da kažemo. Može li REM postati jedna vrsta nekog suda za medije? Ne može. Dogod je u ovakvom sastavu, ne može. REM treba da je nezavisna, da radi u interesu građana, a ne u interesu režima. Pa vidite, to datira od 90. godina. To nije od juče. Znači, od 90. godina svi koji drugačije misle, oni su izdajnici, strani plaćenici, Luksemburška televizija. Tako da, ne znam dok li će to da traje. To jedno mora prestati dok se narod ne opameti, ne znam. Znači, zaista je to sramotno od strane jedne vladajuće klike koja ima apsolutnu većinu sada u Narodnoj skupštini, da se i dalje spominje opozicija, da se spominju novinari koji ovako imaju mali domet. Znači, ta N1 i S, svi znamo da je RTS zatvoren, da su ti režimski mediji od Pinka, Happy-a, da su sve to naručena pitanja da od strane novinara prema političarima i nema tu šta, to je sasvim jasno. Može li REM postati jedna vrsta nekog suda za medije? Ne može. Ne može. Sa ovim sastavom ne može. REM je jedna institucija koja ne radi već dosta dugo svoj posao. Postavljaju se isto politički. Znači, eto, videli ste da sada ima recimo tri člana REM-a koji pokušavaju nešto da urade kako treba, međutim, šta vredi kad ostalih šest članova su režimski i ne može, znate, da se skidaju pa postavljaju ponovo. Tako da od REM-a ne mislim ništa dobro da. Pa verovatno zato što su nam gazde, znači novinarske kuće, isto i televizije su stranci. No, vrlo verovatno da pričaju njihovu neku istinu koja to njima odgovara, ne nama, narodu. Pa to je nešto najgore što može da se desi, naročito ta pilja, kako se zove pilja, i onda taj Atlagić i to je zlo najveće što imamo. To nisu izdajnici. Nego? To je posao njihov da rade, posao koji svaki drugi posao što se radi. A to što se priča da su izdajnici, to je van svake pameti. Pa dobro, to je naš vokabular, to je za nas normalno. Mi prvo te ošamarimo, ružnu reč, a ružnu reč je teža šamara. Prvo ružnu reč, pa ti se brani, dok ti obraniš, prođe mnogo vode begeva, prljavim begevom, a prljava voda ženinska, nikog nije sramota, to vam je sramota. Novinari rade svoj posao, mislim, to je kao i vi. Video sam to na TV-u. Pa, verovatno, to je ipak bez argumenta, ja mislim da to nije lako dokazati. Tu političari lupaju svašta tamo i to. Pa, napad najbolja odbrana. Pa imaju toga, sigurno. A zbog čega? To je verovatno financije u pitanju. Pa ja mislim zato što kažu nešto što nije provereno. I ljudi su izgubili poverenje u njih. Bez cenzure. Evo, čuli smo vaše odgovore, da čujemo komentare na vaše odgovore. Dakle, anketa je zaista, zaista poučna, ali ubacili smo i ono, nekada smo imali ovaj zakon o medijima zloglasni, da li taj sad zakon može u svoje ruke da preuzme REM kao državna institucija? Pa naravno da ne može i kažem mi prvo moramo da vidimo sami sa sobom šta mi hoćemo, kakva mi hoćemo da budemo država, kako mi hoćemo da regulišemo sopstvene živote, pa kroz to da vidimo i kako tu medijsku scenu da uredimo i da napravimo. Ako ljudi, kažem ponovo, nemaju potrebe da se informišu, nemaju potrebe da znaju istinu o tome šta se događa sa COVID-om, nego imaju potrebu da ih neka politika ili neki političar obaveštava šta on misli o tome na taj način. Ako se struka ne buni,
bilo koje oblasti, onda mi imamo, kažem, zaista ozbiljan problem sa ovim društvom i državom koje se praktično raspalo pred našim očima. I mi u tom smislu ne možemo ništa popraviti. Ljudi se nisu, ove izrazi su od 45. upotrebljavani, samo se drugačije stradalo, ali oni izaberu namerno taj izraz zato što se on lako lepi, jer je svako neko čitao nešto ili učio u školi. Mi smo čak bili obavezni da učimo, znači, to je gomila domaćih izdajnika, stranih plaćenika i svi su stalno bili uključeni da ruše bratstvo i jedinstvo i zajedničku državu ovako ili onako, a najviše su je srušili ovi koji su vladali i oni koji su je kao čuvali od tih, nazovi, stranih plaćenika i tako dalje. Tako da i sada taj film gledamo i tu priču živimo, praktično ovu državu, ovaj narod, znači sve ovo što nam se dešava ruše oni koji su najodgovorniji, koji ovim najviše odlučuju, koji imaju najviše vlasti i koji jednostavno kreiraju sve ovo da izgleda kao da to neko drugi čini, a to sve oni rade. Težak komentar na anketu. Pa, što se tiče same ankete, vrlo je onako zanimljiva. Sam termin strani plaćenik, kao što je gospodin Škoro rekao, se pominje upravo zato što je bio toliko korišćen od strane SFRJ kao termin u standardnoj upotrebi. Međutim, deo tih novinara jesu strani plaćenici, ali to ne znači barem ništa loše u onom smislu kao što su ljudi navikli, a strani plaćenik znači. Šta znači? Deo tih medija zaista zavise od grantova i fondova iz inostranstva i samim time finansirani su iz nekog izvora iz inostranstva, ali to ih ne čini ništa boljim, niti gorim od novinara koji su vezani za medije koje finansira vlast. E sad, šta bi ja mislio vezano za ovaj REM? To je veliki, veliki problem sa tim agencijama, što vlasti često umeju upravo na osnovu tih agencija da se vade za loše stanje u medijima. Jer recimo, kad god pitate u nekom intervju gospodina Vladimira Đukanovića, koji je predstavnik, recimo, aktualnog režima, zašto vlast nije sredila stanje u medijima, on će kaže, ne, to se pita REM, mi nemamo veze sa REM-om, to su otuđeni centri moći. U REM-u sede njihovi ljudi. Pa da, i to na kraju ispadne, ali oni mogu da se izvade, jer to je tobože nezavisno telo. I to je glavni problem u svemu tome. Gospodine Kačaroviću, anketa, ali ovo poređenje da je taj termin jeste korišten od 45. ali 98. i 99. pamtimo pa sada. Strani plaćenici. Da, i strani plaćenici, da. Da. A to je očigledno, kako se kaže, optužba, pojam gde je sadržaj sakriven. To strani plaćenici su danas skoro svi u Srbiji, pošto domaćih firmi malo ima i domaćeg kapitala, bar vidljivog, koji je angažovan da nekog zaposli, manje više nema. Svi mi radimo za neke strance, pa prema tome ne znam što bi se vređilo ako neko kaže strani plaćenik. Naravno, ovde se radi o konotaciji, o onome što taka optužba nosi u našim predrasudama, sećanjima i slično. I da onaj ko hoće da ti kaže da si strani plaćenik, on ošte u stvari ne misli da si ti strani plaćenik, boli ga uvoz da to. Nego misli da radiš protiv njega, odnosno on smatra da je država, da je on sam država lično, a ti radiš protiv njega i to je kao nešto strašno. Odatle to, optuživanje nekih ljuda su strani plaćenici, zaista u stvari zamagljuje o čemu se radi. A radi se o tome da je to jedno od sredstava da se, eto, neko najgroznije napadne i optuži. Ne bi li se eventualno izazvala bruka, barem, ili linč, ne da je Bože, i tako nešto. Dakle, grozna stvar u svakom slučaju. Ali da se može govoriti o ljudima, pa i o medijima, koji ovde jedno rade, a drugo misle, zastupaju stavove i politike koje ne smeju i ne žele da obelodane, to je besumnje. I o tome ne moram i da raspravljamo, o to je danas već i dokumentovano i naučno i politički, ovako i onako, već ima i dosta filmova na tu temu. Ali očigledno se ovde ne radi o tome. Ne radi se o hibridnom ratu, nego se radi o tome da ljudi jednostavno hoće da uvrede i da obrukaju nekoga koristeći taj, mislim, komičan izraz. Strani plaćenik, Bože moj. A što se REM-a tiče, ja moram da podsjetim da sam pratio razvoj zakonodavstva posle 2000. godine i bio skoro od samog početka uveren da modeli koji se uvode ovde, naročito te regulatorna tela,
tipa REM, meni nisu bili jasni. Ali kao svaki dobronameran građanin ove zemlje, smatrao sam da to stiže iz nekih pametnih kuhinja i da to donose ovde neki pametni ljudi koji su to proverili, da neće da nam daju neku vakcinu koja nije kontrolisana, pa neće da nam donose pravne modele koje niko nije ocenio i uverio se da će nama da prijaju. Desilo se upravo to. Danas ne moramo ništa da pričamo o tome šta je REM uradio juče ili šta će uraditi sutra, pogledamo šta je uradio od kad je osnovan. A što bi rekao Škoro, koliko su para potrošili naši, koliko koštaju ovu zajednicu, da te Bog sačuva. Koliko gluposti emituju, pa kakvi da urade nešto što je korisno, pa od toga nema ništa. Znači, ali kako smo mi došli do toga? Da imamo takvu regulaciju jedne važne oblasti kao što su mediji. Nikakvi zakoni, nikakva borba za zakonodavstvo, nikakva pravila igre mimo toga, nego neko regulatorno telo, koje budi Bog s nama. Dakle, nije u stanju da proizvede ni pravila igre, a kamoli da ih poštuje i da bilo koga natera. Prema tome, to je samo još jedno od tačaka na kojima se veoma dobro vidi koliko je razvoj našeg tranzicionalnog modela bio žalostan. Dakle, zasnovan na jednom neznalačkom, divljačkom prepisivanju i kopiranju modela, nijednom uz dovoljno kritike i razumevanja šta to radimo, ljudi, ko će sutra da odgovara ako ovo ne valja, recimo, nego to je išlo tako kako je išlo, odmah su se našli oni koji će rado da uživaju u tom bezumlju, sede u takvim firmama i da primaju plate. I eto gde smo došli. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji i ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.